Ćao. Ćao ljudi. Ćao ljudi. Ćao. Da jeste. Ćao Viktor, evo si ponovo u podcastu. Evo nas. Izvini, hoćeš pre nego što krenemo da samo da pustiš u pogon, da proglasiš podcast otvorenim. Pa, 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 pa. Bravo, bre, idemo. Fantastično. Kakav spektakl. Treći podcast otvoren. Ništa lepše nisam vidio ove godine. Kako vam je bilo prošli put sa guest starom? E, super je bilo prošli put. Da. Mislim, gledao sam super bilo bez tebe, da. Bilo je baš lepo, baš se lepo uklopio. Jeste. Teo sam da vidim kako je bilo ovako behind the scenes, to. Super se snašao čovek i bilo je kao da je neko od vas trojice, što se tiče to. Ono, maltretiranja. To, neki lik s kojim bismo otišli na kafu. Jeste. Da, da. Ja sam se malo bojao kako ćemo da komuniciramo, nije komuniciramo, nego kao kakva je energija neke nove osobe u ovoj našoj ekipi. A još plus ekipi. Zvezda, može da bude umišljena zvezda, znaš može da bude, ali ispostavilo se da sam brinuo bez razloga, super je, Bane baš i prati dosta toga i lepo priča, tako da to je to. Da, da, baš s nekim ljudima pričao, oni su mislili smo mi ortaci da mi s njim kao blejimo često, jer baš je nekako lepo išla priča, a pritom da, da. Jako je spreman, on baš mnogo toga prati. Čovjek prati sve osim Zmajeva, to sam čuo. Ne voli SF, SF, da. Ali sve osim SF-a gledao što ikad izašlo. Pa dobro, šta pa radi? I nije nas maltretirao, tipa ono prevoz, smeštaj, nije neka detaljna rider lista i to, to sve, da. Dok je nije zakacnio. Dobro, dobro, znači on došao je tačno na vreme. Za razliku od nas, da. Da još uvek nas nije toliko upoznao da je mislio kad kažemo dođi u podne, on je došao stvarno liko podne. Ludak. Da. To dobro, ste dobro. Male tajne. Dobro, i isto naučić. Kao ti u pola podcasta sam ustao i otišao. Pa dobro, to ne, to pola, pri kraju. To sam vidio, ali je okej, to su glumci koji su, kako bih rekao, uvek zauzeti. Da je njegov brat bio, onda bi bilo cool on da mu kažete dođi, da dođi u podne i onda dođete u tri i radite. Mm-hmm. Da, tako da, ali on je izgleda tačan. Da, odgovoran. Jeste, tako dobro, da je super bilo, ali je takođe super što si ti sada sa nama ponovo. I meni je super, moram da vam kažem. Da, tebi sad baš prija kad radiš neke druge stvari koje nisu učinjene. Koje nisu pelene, pa da, jeste. Jedva čekam da čujem najbolje preporuke za crtene na Baby TV-u. Šta se gledalo poslednjih mjesec dana? Nickelodeon se prati. Baby je još uvek mala, tako da ona uopšte ne kapira šta je crtać. Nije, tako da nismo došli do te faze. Ja ću to imati u nekom od narednih podcasta sigurno, da vam kažem koji su najbolji crtači koji mogu da prate i odrasli. Ali za sada reaguje samo na ovako kao otprilike neke obrise mene i mame. I otprilike, to joj je crtać. Trudimo se da je kao, ej, evo nas ovde i tako to da. Znači, mi smo zabava. U treningu si, znači, to je dobro. Jeste, da. E, pa dobro. Ove nedelje, kada snimamo, znači da je posljednji petak u mesecu, imali smo i prvi giveaway na našem Instagram profilu. Mm-hmm. Mnogo sam bila sreća zbog toga, baš tako pravi neki influenceri. Mhm. I dosta se ljudi javili, bili su jako zanimljivi komentari. Da, beše, pitanje bilo da kroz neki stih ili naziv pesme opišu najčudniji date koji su imali. Tako je, tako je. I hvala svima koji su učestvovali. Žao nam je što ne možemo sve da nagradimo, ali smo... Stvarno je stiglo dosta predloga. Došlo je. I dosta komentara, dosta čudnih dejtova, ljudi, baš mi je žao. Malo se plašim i malo se brinem šta su ljudi sve proživjeli. Neki dejtovi baš zvuče onako zastrašujuće po ovim pesmama. Pa jeste, mene sad malo strah šta dočekujemo od svog sledećeg dejta, ono, bukvalno. Nemoj sad da prizivaš ovde, sad znaš kao da ti se javljaju ljudi. Bolesnici? Da. Pa da, uglavnom. Ne, ovo nije poziv za vas. Da, ako želite ispirište ili savjetujete na neku dobru pesmu koju će dostaviti u komentaru, pišite. Evo, dobro, bit će zanimljivo da vidimo i kako će izgledati sledećeg giveaway, pošto ćemo imati i sledećeg meseca, tako da obavezno ispratite naš Instagram profil, ali evo možemo da kažemo kako su zvučali pobednici. Da, ali nismo samo rekli da taj giveaway bio da je naš prijatelj podcasta Converse, da tako su je, tako ti je. Pobednici dobili po jedan par patika. Jedan... I to onih legacy patika, znači baš onako... To su isto ove što i mi imamo. Da. A sliče, da. Nisu isto. Da. Oni su dali od sebe, tako se prevodi giveaway. Aha. Dali su od sebe dva para patika ljudima. Ali nisu samo dali od sebe dva para patika ljudima. Znači, oni su takvi prijatelji. Pogledajte kako sam ja dugo zabila. Dali su od sebe i naše... Pogledajte naše kako sam vision invite, brate. Pa lepo, da. Da, mi smo svi crni, a ti baš onako siješ. Bukvalno si anđeo. Pa da. Anđeo popkasta. Tako ćemo te zvati u budući. Ja sam se jedva odlučila, ja sam birala između ovog i jednog ljubičastog i jednog svetloroze. Ja sam jako lako izabrao, zato što imaju neke dukseve koje ja volim, u smislu neke te fazone. Volim da imam kapuljaču, zato što se osjećam bezbedno. Ne mogu sad preko na glavu? Staje mi na glavu. Znači kao, duks je XL, kapuljače je 4XL. Jeste, kapuljače je vrlo inkluzivno, znači staju i za glavate ljude, sve može. E pa to je unisex u stvari. Volim duks. Ovo kad ima ovde da se stavi rukice.
čak i piše na etiketi, ja mislim, gender free. Da, zaglavate ljude. Da. E, a ja sam odabrao ovi koji mi se dopao sličan je kao tvoj, samo što ima ove vjeraje special spa, onda je praktično, možda ga raskopčaš, možda da skineš. Da, skroz isti kao tvoj, samo što ima rajfišlus i nema slika. E, ali ima ovdje, koliko sam vidio, i za levoruke i za desnoruke, možeš s obe strane. E, pa to je... Kakav inkluzivan brand. Ja kao levoruki ovaj, korisnik dukseva, baš često imam problem da zakopčam dukse. Da uvijek se ko bangalo zakopčeš. Ti do sad nikad nisi ni uspeo da zakopčeš. Ne, ja bukvalno... Ovo je prvi duks koji može da zakopčeš. Sad mogu da zakopčam lepo i baš je onako ovaj, osjećam da brand misli na mene kao levoruku osobu. Slušaj, ovo prijatelje iz komercije, pa su, brate, s kim mi sarađujemo, pa gledamo li ga šta? Dakle, kapuljače su za glavate ljude, rajfršlusi su za levoruke. A ima i za ruke. A džepo. Svi su jako fluffy, to mi se sviđa. Jo, jeste, si probali koliko je mekano unutra, da. Bukvalno ono konstrakta mekano, playing softly in the background. Da, da. Wow, lovo si lepo sročila svaka čast. Hvala, hvala. E, hoćemo da pročitamo stavu. Hoćemo. Ajde, da pročitamo pobedničke neke. Pobedničke... Krenut ćemo od Mileta. Mile je muškarac, dobitnik patika. Valjda je muškarac. Jeste, proverili smo. Okay. Mile je muškarac, najbolja najava. Kaže, devojke su meni drage, volim ih, ali ipak znaj, snalazim se teško s njima, jedan susret tu je kraj. Dobro. Vrlo nekako, iskreno, kako da... Relatable je vrlo za mnoge muškarce. To je, vidiš, to je zanimljivo, da, zato što trebalo bude kao čudan dejt, a zapravo možda je on bio taj čudak koji je, možda li devojci zapravo bio još čudni dejt. Nikako da se skrasi, to će nam kaže ovim stihovima. Vajda Mileta nije blokirala na svim društvenim mrežama. Pa da, meni se to i svidjelo zato što je tako iskren u svojoj propasti. E, ali ja ne znam, ja ne znam taj stih, moram da priznam. Pa nema te... Kako ne znaš? Jako je teško danas naći... To je idoli. Meni je zvučalo na Artan Lili. Retko te viđam sa devojkama. A, meni je zvučalo i Artan Lili. Aha, ne znam da ti ne pevam sad ceo. Da, dobro, znam razum. Ajde, otpevat ću ti, ako već insist. Devojke su meni drage. Okay. Jo, jeste. Voli mih, ali pak znaj. Pa nije to taj stih. Snalazim se... Ovo sad je najgore. Ne, Snalazim se teško s njima. Jedan susret, tu je kraj. Ja sam pomešala s Artan Lilim, ono, jedna greška pukne, znaj. Ne moramo sad da pevamo sve pesme koje znamo. Nisu sad Artan Lili baš toliko ušli. Reći ćemo samo da sam ja bio u pravu i idemo dalje. To je najvažnije. Idemo dalje. Devojka koja se potpisuje kao Katarina Anđelić je... Žensko. Žensko. Njen komentar je suze krijem, suze same teku, stare rane još me peku. Divlji Kesten, pala sam na sred dejta i razbila se ko zvečka. Ja sam se toliko nekako i s njom... Saosećaš to? Čekaj, jesi si ti pala nekad na sred dejta? Ja sam generalno trapava žena, tako da date, ne date, pala i onda kao iskreneš kičmu zglob i šest pršenova i onda si u fazonu, dobro sam, dobro. Da, svaki neuspešan date je pad na neki način. Ali nije važno kako padneš, već kako ustaneš. I otreseš pršinu. Moja žena je pala na svadbi. Jo, pravo. To nije date, to je, znaš, kao, mislim, jeste date, ali je neki... Vaši svadbi ili tuđi svadbi? Naši svadbi, da. Pala je, ne znam nije kako je uspela, igrala je kolce i nešto se, valjda, da li saplila ono u venčanicu ili tako nešto i malo je onako kleknula, niko nije primetio, malo je kleknula, onako, i onda je nastavila kao, onako, junački, onako, malo je tu morala da ima neke ove flastere posle i tako to. Nije bilo naivno uopšte. Ali kolce je zeznuto, znaš, još ono u tim, kad si u nekoj haljini, ono, baš je opasna stvar. Ja sam više hteo da kažem kao, devojke su u suštini bangave. Ja sam pokušao da odbranim. Reči čovek koji koliko puta izlomio ruke, mislim, ono... Pa dobro, ako neko ovo ima kredibiliteta da ceni bangavost, onda... A znaš šta je što? Kad tako padneš, ili možeš samo da se, počeš da se smeješ od muke, a meni se desilo, jedan sam pala, iskrenula sam nogu kod Bajlonije i bila sam sa tadašnjim dečkom i toliko sam bila besna što sam tako glupo pala da sam počela, znaš ono, besno da plačeš na sve dođe... I neko, ne mogu da berem, da mi se da i ko ljudi gledaju šta se dešava, ja sam samo kao nestala u sekundi. Ja moram da kažem da ja jako volim da gledam kad ljudi padaju, to mi je jako smešno uvek iz nekog razloga, ali meni je smešno i ja kad padnem. Znači, dešavalo se mislim, osuđivali su me ljudi iz nekog mog bliskog okruženja kad neko od njih padne pa se ja smejem.
Kažu, nisi normalan. A ti ne misliš samo na klipove, nego kao bukvalno kad neko padne. On tako stoji na prozoru i gleda ljudi čeka da neko padne. Ne, ali u moju odbranu ja prvo vidim i pomognem. Prvo vidim da li je povređen taj neko, pa ako nije povređen. I umiraš od smeha kao dok to pitaš. Ali meni je jako smešno i ja kad padnem, jer onda zamišljam kako je to izgledalo ovako sa strane gledano i često bude to onako neki čudni padovi. Tako da, u tvoju odbranu prvo ugasiš snimanje pa onda pomogneš. Da. Ja moram da sad, kako već otvaramo dušu, moj najsmešniji pad, baš je bilo onako urnebesno, žao mi što to niko nije snimio, bio je sneg, davno, ima se možda 22-23 godine i bila je zalađena ulica i bila neka konzerva tu pored nekog parkiranog automobila. Ja sam onako došao ideju da tu konzervu šutnem. Šmekerski. Pa da, koja sad će da je šutnem i kako se krenuo da je šutnem, tako sam bio na toj jednoj nozi i ona je proklizala i ja sam pao ispod automobila i aktivirao sam alarm. Ja sam ležao do pola, bukvalno se virila je samo glava. Najgori lopov na svetu. Ja ležem ispod automobila i pišti alarm. I znači ovi moji ortaci, bukvalno mislim da su legli ono koliko su smeli. To da je bio snimak, to bi završilo onim klipovima Instant Karma. Bukvalno je bio, bio bih ono YouTube zvezda, tako da je možda i bolje. Hteo si da navodiš konzervi, a u stvari si navodio sebe. Da, ali nerado su krenule suze na oči sada. Da slušao padovi. Ali čak i bez tog alarma bi bilo urnebesno, ali još kako pišti, žmigaće, onako se pali i gase. Da, urnebesno. Pazi, da taj klip postoji, to bi bio onda moj prvi omiljeni klip posle klipa tebe i naše kolege Darka Crnogorca kad se na zvezdinoj utakmici i kada vrišta obojica u kameru 27 večnog muškarca koji se u fazonu. Da, ali moram kaži da naš kolega Darko Crnogorac ima bolje taj vrisak od mene. On ima taj piskavi, on ima piskavi vrisak, ali da, drago mi je da i dalje nisi zaboravila taj video. Nikad neću zaboraviti. Traume i dalje. Žao mi je što ga nemam na novom kompu, inače bi volao da ga čuvam zauvek. Poenta ove cijele priče je hvala Konversu. Padaćemo i u buduće, i na dejtovima, i ovako, ali u nekako fluffy ćemo padati. U dobrim duksima i u dobrim patikama, pa možda se malo... Ali to nije loše ako padneš i blam te zbog ljudi, možeš se pokriješ ovim kapoljačom da te ne prepoznaju. Čak i ja. Čak i ti. Okay. A ili je možda bolje staviš kapoljaču, a u stvari ne možeš da znaš kada ćeš da padneš. Nisi promislio ovo? Nisam promislio, okay. Da. Za mene je jedino onda sigurno da nosim one baš duboke njihove patike, ali da ih skroz zategnem, jer onda nema šansa da mi se iskrene noga, pošto mi se to jako često dešava. Da, sportske povrede ti imaš najviše. Okay. Pre nego što pređemo na naše segmente, volila bi da vam se zahvalim svima na dosadašnjoj podršci na Patreonu i YouTubeu i da vas pozovem da nas podržavate ako do sada već niste i da pozovete neke ljude za koje znate da nas ne podržavaju ili ili nas nisu gledali, da nas gledaju. A možemo i da pozovemo ljude. Ako gledaju ovaj podcast onog dana kad izašao, ako gledate ovu ponedeljak i ako ste iz Zaječara ili okoline, da večeras onda dođete u Omladinski centar u 18 ili 19? 18. Izvinjavam se, u 18, dobro. Tako da ništa, vidimo se tamo. Sada počnemo. Ali pre nego što počnemo, ako vam je ovaj uvod bio predugačak, imate dole uvek na svim videima ono skip dugme da preskočite i da dođete i da počnete ako vas smara. Eto, to sam samo teo da kažem. Sad ću fazonu, ali što mi to sad kažeš? Ali samo da vam kažem nešto. Ako ste razmišljali da preskočite uvod, samo razmislite još jednom dobro. Jer da ste preskočili uvod sada, ne biste čuli ništa o našim padovima i Marku ispod automobila. Ne, ja samo pričam ovim... Da ne biste mogli da vizualizujete mene ispod automobila parkiranog koji pišti. Naravno. I ko ležim. U našem podcastu je blago svuda raspoređeno strateški oko, tako da koji god deo da preskočite, propustit ćete nešto. Ovo je samo pričam za ove ljude koji nemaju dušu, koji hoće da preskoče. Ma da, ja mislim. To sam samo njima teo da kažem. Bezdušnici. Okay. Ja mislim da smo to s uvodom već rešili, ne verujem da ima još ljudi koji preskaču. Okay, idemo onda. Idemo. Prvi segment, a to će biti filmovi. Serije. Zar nisu serije? Serije. Dajde. Serije. Ok, ima neko hoće da... Evo, Viktore, ti nisi bio u prošlom. Aha, ja otvaram. Ti otvaraš. Ja otvaram. Evo, želeo bih da otvorim jednom serijom. Gledao sam nekoliko serija, ali ova jedna mi je iskočila onako baš dobro. Serija koju je kao preporuku ostavio jedan naš gledalac u onom prvom popkastu. I ja sam pročitao sve komentare da vidim šta je imao i kao jedna mi je delovala onako cool. Serija se zove, i stvarno je do jaja, serija se zove Bad Sisters. Mm-hmm. Bad Sisters, naravno da sam zaboravio na kojoj je streaming platformi, recimo da je na Apple ili tako nešto. RTS-u. Naći ćete u svakom slučaju kad ukucate. Bad Sisters. Neću sad ništa da mnogo spoilujem. Uglavnom, radi se o pet sestara,
svaka ima neki svoj život, žive u nekom malom gradiću u Irskoj. I poenta je da jedna od njih je udata za, recimo, onako najgoru osobu na svetu, ajde tako da kažemo. Dobro. I već od prve epizode, od prve scene, praktično ti vidiš da je ta osoba, taj muškarac, njen muž, da je on mrtav, da je, nisam ništa spojlovao, znači to je prva scena. Dobro. I ti kroz... A kako vidiš da je mrtav? Vidiš odmah sanduk. Prva scena je kao njegova sahrana. I ti vidiš da je on mrtav i sad ti treba da otkriješ kroz celu seriju koja od njih ili koga je ubio. Mm-hmm. Treba da otkriješ koga je ubio zato što je toliko nepodnošljiva osoba. Ja moram se nadovežem, pošto ovih dana gledam tu seriju, sam na nekoj četvrtoj epizodi, da, i baš sam i ja teo da pričam o tome, ali mogu se tamo nije nadovežem, da, super je serija, stvarno, i to, taj glumac je si provalio, stvari, ne znam da ste gledao taj film. Ja kako je počela serija, vidim da znam tog lika, ali ne znam odakle, on sam proguglo, to je danski glumac, ne znam da, kako se učita, da li se čita Klas Bang, Clas Bang se piše, vratno je to, ili ima neke fora, ili je to tako čita. Nemam pojma, kako si mi izgovorio, nemam pojma. U svakom slučaju, ko je gledao film Square, koji je pre nekoliko godina bio, mislim, uzeo neke nagrade, da, dobio Oscara, čini mi se, za film van engleskog govornog područja. Jesi gledao te film? Ne. E, on glumi glavnog lika u tom filmu, onog kustosa. Ono što se skine. Jesi on skide? Ne, drugi se on skide. On je onaj kustos u toj galeriji savremene umetnosti. I ovo je potpuno drugačija uloga. U tom filmu je onako simpatičan, smušan, ovde je baš najgori lik na svetu. Najgori onako... lik na svetu. Znaš šta je meni bilo najbolja fora? Zato što ti sebe kreneš da preispituješ kao osobu. Ti već od prve scene gde je on živ, jeli, kao, kad ideš u retrospektivu, ideš u flashbackove kroz njihov život da bi gledao koliko je gadna osoba, ti već u prvoj sceni neki komentar on ima za stolom ili tako nešto, ti kažeš ovog lika treba ubiti. Znači ti kao osoba, kao neko ko je u fazonu verovatno ne treba ubijati ljude, ne treba... Da, postoje neke granice. Ono. Napredovali smo kao civilizacija, kao društvo, 10 boših zapovesti, ovo je prilično visoko na listi, jel tako, ne ubijaj. Ne treba kao imati ni smrtnu kaznu čak ni ništa. I kao sve pada u vodu nakon prve scene gde lik kao dobaci neku onako... frazu koja je jako iritantna i ti vidiš da je taj lik najgora osoba na svetu već posle prve scene i u fazonu si, pa da, ja bih gubio. Da, je logično što su vjerovno... I meni u teoriji, to kad je neko apsolutni negativac, to mi se kao u teoriji ne sviđa, ali ovdje je toliko to perfektno. Jeste, ono, perfektno. Toliko iritantan. Aha. I ti bukvalno, ja nisam još došao do faze da hoću da gubim, ali onako želiš da... Ne, jako... ja sam posle prve scene već bio u fazonu. Ja želim da ga povredim fizički, lik, ali možda ne do smrti. Kad bi nestao sa planete, realno... Ne bi bilo šteta, da. Ne bi bilo šteta, čak bi svima bilo mnogo bolje. Onako je kao sav tako lep, ima tako osmeh, a ono najveće govnar ikada. Izazove u tebi sve najgore, ali moram da kažem isto, serija ima jako malo tih nekako onako konstrukcija, znaš da je nešto nategnuto pa da kažeš kao u fazonu, a jeste brate, baš bi tako trebalo, ima malo ali ne kvare celu seriju. Njegov lik je možda za nijansu, u stvari možda i nije, možda takva osoba stvarno i postoji. Ja sam htio da kažem možda ne postoji takva osoba, jer je toliko iritantna. Ali možda i postoje takve osobe, samo na sreću mi ih nemamo kontakta. Ga je on samo malo jače obojio da prosto ode dok nekih granica mislim krajnosti. Mislim da je žensko pisala, da je žena pisala seriju, mislim da je žena pisala i njegov lik i da je u njega natrpala sve stvari koje se ne sviđaju kod muškaraca. Sve najgore dejteve ikad koje imala je spojila. Najgore dejtove, najgore priče koje je čula od žena, od svojih muževa i tako to. Plus, generalno ovako kao ne mora da bude čak ni muško, nego kao iritantne osobe same po sebi, sve je spakovala u njega. I onda vidiš da je i on malo ima neke stvari koje si u fazonu, jeste brate, ovakav lik stvarno ne verujem da postoji, da sve najgore voli i da sve najgore misli o svima i da nema nikakvu radost u životu, da mu radost predstavlja samo da bude iritantan prema drugim ljudima. I da spletkari, da pokušava da odvoji svoju ženu od njenih sestara i pokušava da to upropasti. I uspeva. Da. Tako da pogledajte, super je gluma, super su likovi, meni ni on nije bio poznat, niko mi nije poznat od glumaca. Mislim, što mi je okej, skroz volim da vidim sve neke nove glumce, da mi ne kvare ugođaj, kao kakav je bio ovaj poznati glumac u ovoj seriji. Me se zainteresa, čitao sam da je to urađeno, to je neka belgijska serija bila od pre 4-5 godina, pa je... Ovo je remake, sad, kao remake, ovo je irska serija, da. Da, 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 da. Sad zanima kakva je belgijska, ali ajde, nisam još ni ovo pogledao do kraja. Da.
Eto, eto, ovaj, to mi je bilo baš super preporuka i hvala ovaj, na, na preporuci, zaboravio sam ko je tačno, tačno ostavio, ali slobodno nam dajte ovako nešto, hranite nas malo nekim preporukama. Da, da, i to je isto, da vidim da ljudi nekad kad ostavite komentare očekuju da mi o svemu tome pričamo, mislim nemoguće da mi pogledamo tolike serije, filmove i da tolike knjige pročitamo. Jeste, ali ćemo nešto pogledati nešto, nešto sigurno. Nešto hoćemo, ali mislim nije ni pojenta da mi moramo pričamo ovde u podcastu, mislim da je super da ljudi kroz te komentare da se oni negde informišu i da oni da tu saznaju za neku seriju ili neki film. Da, i ako uspemo ili ako nam bude zanimljiva neka preporuka, pogledat ćemo. Ma i mi da saznamo i drugi gledalci saznaju, drugi čitaju da, komentari. Ne, samo kažem, ne bi da se ti gledalci razočaraju kao ja sam im ostavio preporuke za šest filmova, nijedan nisu gledali. Ma nema, ne, sigur, ne sluša. Ma sigurno ne postoji takav lik ja, koji među gledalcima. A to si rekao koji iz ovog lika iz serije, pa šta ako postoji? Pa eto, postoji, da. Kako provokat. Da, dobro, kad smo kod gadova od ljudi, ovaj, šta si ti gledao? Da se nadovežem ja. Ja sam gledao sad ovih dana seriju o Uberu. I to je ovaj, to sam počeo da gledam na ovom novom servisu streaming koji je počeo kod nas da se ovaj, došao je ono pre tipa 15 dana, nije 15 dana, 10 dana, Sky Show Time se zove i tu između ostalog oni imaju razne neke kao ekskluzive, između ostalog je to i ja kao, pošto sam nešto već u toj fazi gledam ovaj, te neke serije o start-upovima i tim nekim poznatim kompanijama. Opa, jel se spremaš ti da se upustiš u taj pa svet? Pa ne, ali gledali smo recimo ono o Spotify-u i sad nekako mi se ovo lepo nadovezalo, ali pritom imaš Uber, priču Uberu koji je ono kao poznat kao prilično onako, da kažem, ono kako bih upisao, pa i da kažem ono otvoreno, govnarska kompanija. Dugo si birao reč i ova je bila najbolja. Vidim ko nam neće biti sponsor. Shvatio sam da ne mogu da nađem dovoljno dobru reč. Ali potrudio si se baš. Jesam, jesam, istimao sam se dosta. Ovaj, uglavnom, serija se zove Super Pumped The Battle for Uber. I ovaj, se kaže Uber na engleskom ili Uber? Uber, ne znam, Uber. Ja mislim da je to nemačka reč i onda možeš da je čitaš Uber. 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 Okay. Uber. Da. Dobro, The Battle of Uber. I ovaj, priča je generalno ono kako je nastala kompanija. Igrana je serija skroz, nema nikakvih nekih ono kombinacija dokumentarno igrano, nego je cela igrana. I super je ono postava koja glumi, nisu sad neki ultra poznati glumci, ali sve ih prepoznaš ono znaš ih ono iz nekih raznih drugih uloga. I jako je dobro ovaj opisan taj lik tog osnivača, Travis Kalanick se zove čovjek koji je osnovao Uber i koji je ono na kraju završio tako što su ga izbacili iz kompanije. I dosta dobro je sve to. A je on govnar isto ili... On je baš ultimativni govnar. A pa dobro je da su ga izbacili. Znači, volim što preporučujemo dve serije gde su glavni likovi ultragovnari. Da, on je... A je li ovoga treba ubiti? Pa ne, ne, ne bih baš toliko... Reči, da, da. Samo da razmislim. Da. Da. Ne bih baš toliko daleko ovaj, išao. On je onako kombinacija jako ambicioznog lika i nekoga ko je jel, stvorio to kao tu svoju firmu i koji onako apsolutno veruje u to, ali ima mnogo pogrešne metode za napredak. Ono. Ne, uopšte, kao da ne može da razluči onako šta je etički, šta nije, što smo i videli oko celog njihovog poslovanja i kad su procurili oni papiri pre nekoliko godina Uber Files, ako se sećate, gde je isplivalo sve i svašta da su potkupljivali ono tržišta, ono političare, funkcionere i sve ostalo. Pa do toga kako su se odnosili prema vozačima ono, u dosta zemalja. Tako da je jako, mislim, super je urađena serija. Taj lik te sve vreme onako iritira. Ne znam da li iritira baš kao taj u ovoj seriji. Ne, jedno je kad si verovatno kao biznismen. Tu je nekako, kad si govnar, nije kažnjivo smrću. Ovaj lik je govnar za porodičnom večerom i to je onda kažnjivo smrću. Ovaj nije... Kad Viktor zove na večer, da znam da ne dođemo. Bukvalno da znam šta pričam i kako imam se ponašam. Neki basket baš te večeri, žao mi, ne mogu da dođem. Ne, ovaj nije anđeo ni u međuljudskim odnosima, znaš, ono, i u odnosima ličnim sa ljudima, ali ovaj, to baš dolazi do izražaja u tom vođenju kompanije i svem ostalom, tako da ovaj... dosta, mislim, ja sam pogledao nekih 5-6 epizoda, traju epizode onako po dobrih sat vremena, ali nije uopšte kao da ono, upadneš u neku kolotečinu ili smaranje, dosta je dobro urađeno i ovaj, eto, to je preporuka ovaj, da pogledate, jer baš je i urađeno je onako faktorski gledano
tačna je serija, znaš, jer već ono neke stvari koje si, ne znam, čuo u medijima, pročitao... Nije romantizovano nešto, nije, nije nabuđeno nešto, da bi da, bilo uzbudljivo i to. Da, nije romantizovano, nego je dosta ono kao ovaj, prati ono što se dešava u realnosti. A je li ova ekipa koja se spominje, ekipa oko Ubera, je li su reagovali na tu seriju, su tužili nešto, su demantovali? Ne, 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 za sad nisam čuo ništa da je bilo nekih posebnih reakcija, zato što mislim, ne znam ni od koga bi mogle da budu te reakcije, pogotovo od njega. On imao, on je bio tu kao ono, kao glavni, i imao je jednog onako prilično bliskog saradnika, i obojica su oni morali da odu, ono, ovaj upravni odbor ih izbacio praktično iz kompanije. Jesu dobro oni sad, jel su okej? Pa imaju silne milijarde, tako da mislim da jesu. Znači, da, ako ovo gledate, vi uopšte niste govnari, znači ako ovo gledate, podržite nju za Patreon, ono sa $2. Su stvari pa, super likovi. Dobro, znaš šta, mislim, ono, kapiram da priča Ubera kao kompanije, da se ona mnogo promenila od kad su oni izašli pre tipa 5 godina iz kompanije, to im je kao, oni pokušavaju sad da se rebrendiraju i sve to, ovaj, tako da, ovaj, ako budu ovaj, došli u Srbiju da posluju, možemo da kažemo, evo, ovaj, znamo da ste vi sad nova i bolja kompanija. Ili možemo se dogovorimo ako će biti sponzori da Nenad prosto ne bude više u tom podcastu. Mislim, postoji ta opcija ovde, lutka Uber, samo piše. Da, da, možemo i da ovaj, samo bipujemo ovo što sam pričao. Da, ne znam koliko takve serije utiču na neke koji su stvarno u fazonu da započnu neki posao, da oni misle moraju da budu govnari da bi uspjeli u životu. Pa mislim da ne može da utiče na taj način negativno, zato što ovaj, Uber je baš izuzetak u tom svetu. Oni su baš baš. baš su gazili sve pred sobom i kao nisu imali skrupula, čak su radili mnoge ilegalne stvari, o čemu se isto priča u ovoj seriji, do te mere da je ovaj bukvalno pozvan bio na raport kod Tima Cooka iz Apple-a, gde je bilo kao da li će da ih izbace sa App Store-a njihovu aplikaciju ili ne, zato što su bukvalno ilegalne neke stvari radili. E, ali ja ne znam ništa, kad su oni nastali, gde su nastali, uopšte oni ne, baš ne znam ništa o njima. Oni su nastali 2011. Gledaj seriju. Da. A dobro, čisto neće spojilo je naš, ono, čisto koje godine da, pričamo. 2011. ja mislim da su nastali u San Francisco. Čekaj, pa News je stariji od Ubera. Jeste, da. A oni su ipak malo više para zaradili. A vidi ti da smo mi jedan. Ali mi smo okay, ali, mi nismo govnari. Oni imaju da, oni Patreon. Mi se nismo širili da, ovaj, na druge tržišta, to je problem ovaj. Tako da, i bukvalno su bili pred izbacivanjem sa App Store-a, što bi značilo smrt za kompaniju praktično, jer to je kao njima je Amerika i App Store im je ono jako bitan, i ako bi ih izbacili odatle, mogli bi samo da zatvore sve. I ovaj, ali baš je koristio ono metode, ne koji su siva zona, znaš, nego ono, potpuno ilegalne stvari su radili, i to nije nešto što rade inače te tehnološke kompanije. Mislim, kad rade, obično ono drlju, kao što je bila i ova što je slagala zonu u analizu krvi, ona, Elizabeth Holmes. Mm-hmm. Mislim, njena isto provaljena je firma, šta rade, i propali su, mislim, bankrotirali su, tako da mislim da neće da utiče sad na neke klince da budu baš toliko beskrupulozni. Ali za svaki slučaj da kažemo, ako ovo gledaju neki kao budući preduzetnici ili tako nešto, nemojte možda da se ugledate na Uber, ali pogledajte podcast našeg osnivača, Dejana Nikolića, koji daje, besplatno mogu da kažem, pošto je na YouTube-u sve, daje savete iz te sfere preduzetništva, pa čak i konkretno iz start-upova, zato što je sam prošao ceo taj proces osnivanja firme i, kako bih rekao, daljeg razvoja da, firme, razvoja, da. A iz Srbije, ali na globalno tržište. Da, da, on je super to kako je on, baš ima usku ciljnu grupu, dakle 99% ljudi koji ovo gledaju to neće zanimati, pa, nemojte kliknite, ali ako ste 1% tih koji hoće da pokrenu neki startup, ne, naravno, baš dobre savete daje. Ne očekuje on da mu podcast bude, ne znam nija koliko gledan, znači nemoguće imati milion preduzetnika u zemlji, ali ako Bogu, baš... Bogu hvala. Ostavit ćemo link dole pa pogledajte ako vas stvarno možda interesuje. Možda bi smo mogli mi da pogledamo njegov podcast, da naučimo mi nešto kako da razvijemo naš biznis. Ja sam pogledao malo i ja ne znam to da razvijem. Ne razumijem se. Da, 10 minuti kao okej, okay, vrlo da, je to možda postan. Možda ja nisam za preduzetnika, ja sam okej okay s tim. Da, mislim, znaš šta, dobar moment je tu ovo što su, kao što klincima, na primjer, mogu da pokupe, je to kao da ove sve vreme potencirao to da su oni disruptor
firme. To je, ne znam, ne postoji sad neki izraz koji je pogodan u srpskom jeziku, ali to je kao... Govnari. Nije, nije. Jeste i to, ali firma koja donosi kao nešto promene potpuno... Promene koje su drugačiji. Da, donose baš stvarno neke promene koje uzdrmaju tržište, što oni jesu uradili. Ja se slažem sa Viktorom onda. A unište sve ostale. Pa, ajde, možeš i tako da kažeš. Govnari. Da. E, pioniri, ne, govnari. Kulturni podcast. Pa dobro, nije... Ove... Ne, ne, nije kulturni, nego je kulturnim dešavanjima. Da, aha, da. Dešavanjima. Da. Ove, da, uglavnom, to je nešto kao, ok, možete da težite da stvarno promenite neke stvari, možda ne na način na koji je to Uber radio, ali, ovaj, eto, to je ono što može da se pokupiti. Sviđa mi se ovaj Branko Kockica moment na kraju. Šta smo naučili? Znači, deco, ako ulazite u startup, nemojte, perite ruke. Slično. Pa dobro, mislim, znaš šta, lako može neki klinac koji sad ulazi u te biznis vode da se ono kao zanese i da ovaj lik je stvarno harizmatičan i glumac koji ga glumi je dosta harizmatičan i super ga je odglumio i sve to i znaš, stvarno ti on... Ono, u jednoj epizodi ima 16 motivacijnog govora i posle tog svakog govora si ti u fazumu, dobre, jebiti majku, razumeš, ali... Uber. Ali onda kad ti shvatiš zapravo šta oni rade i koliko krše zakone i o kakvim se metodama služa, onda shvatiš da to etički nije baš ono, okej. Okay. Dobro, mene, ja volim takve priče, ja ću to da pogledam. Ja sam voleo i ovaj film Social Network i tako to, tako da to mi je, volim to kao kako je po istinitim događajima, kako su ti govnari postali ovaj, veliki govnari. Da. I meni se to sviđalo, koliko su spremni da srljaju i ne odustaju. Da. I svaki put su u fazonu samo još malo i sigurno će mi proći. To je inspiracija za sve ali jeste, ali to je problem što onda kada imaš takve silne filmove i serije i motivacijone govore, onda uvek uzmeš i jedan primjer uspešan i kao evo, ako veruješ u sebe, pratiš svoje srce. Svi to možemo. Je, ne, baš je to je jedan od ono 100.000. To je, taj deo baš možda ne naglašavaju previše, ali dobro. Hoćeš ti ili ja? Možeš ti. Da, ja sam gledala seriju White Lotus, koju sam gledala na preporuku Marka Dražića koji je bio oduševljen njome. Koji sedi ovdje? Ja sam Marko Dražić, voliš mi tako zvanično predstavila. Ja nisam pogledala do kraja drugu sezonu iz prostog razloga što sam se plašila da ću, to je bila sigurna da ću nešto spoilovati. Ali ja ti samo kažem pre toga i prvu sezonu možda neko nije gledao, tako da kontrolisat ću se za prvu, ali ne mogu, ali za drugu 100% ste sigurni, znači za prvu možda nešto. A mogu ja odmah da kažem, znači u prvoj epizodi opet prva scena, maltene ti vidiš da je neko umro. Jeste, ali u drugoj sezoni isto. Ne znaš ko i ne znaš šta se desilo. Pa to je super što ti zapravo nije da samo gledaš ko je ubica, nego ti sve vreme gledaš i ko je ubijen i ko je ubica. Znači imaš tu dvostruku potragu. Meni se za sada, ja sam na ne znam, možda drugoj, trećoj epizodi druge sezone, deluje mi da mi se više sviđa prva. Dobro, jel mogu ja da imam svoje mišljenje i svoj ukus? Gde se isključio ovaj mikrofon? Ne, mislim stvarno. Izvoli. Ja sam gledao samo prvu. Ja ne mogu da se uključim u ovu raspravu. Generalno mi je serija stvarno odlična, vrlo drugačija nekako, bila mi je užasno zabavna, pokrenula neke važne, mislim, teme onako međuljudskih odnosa, porodičnih, prijateljskih, muško-ženskih. Jako mi je to bilo sve zabavno. Sviđalo mi se kako je sve nekako tekla priča i kako paralelno gledaš neke dijaloge koji zapravo su kao odvojeni, u stvari možeš da ih posmatraš i kao celinu. Sviđa mi se to što se vreme iščekuješ da vidiš ko je ubijen, odnosno ko je ubica. Ali meni se baš jako sviđa što ne znaš ko je ubijen i ko je ubica, a što svi likovi u obe sezone mogu da budu. Da. Svi se ti odnosi idu ka tome da možda eskaliraju u nekom trenutku, baš fatalno. Da, meni se isto sviđa to što kao ti je predstavljeno na jedan vrlo očigledan način koliko su sjebani ti ono, ljudi, bogataši i koliko žive neke živote. Niko nije full srećan i niko nije full dobar lik i niko nije full govnar. Ali daleko od toga da full srećan, oni su zapravo full nesrećni, da, mislim, svako na svoj, od klinke, mislim, super je kao od klinke koja je ono vrlo woke za sva prava i ne znam nija šta, da načine komunikacije sa roditeljima, onda vidiš roditelje koji su poznali dobro, nema me zabavati više, da sad ne mogu to kažem. Da, kao i ti koristiš benefite našeg života. Kao, tako je, i tako privilegije. Da. I mislim, znaš šta mi je još bilo, na primjer, zanimljivo? Muška golotinja na koju nisam navikla.
Jer ti sad da vidiš u filmu ili seriji golo žensko telo, tebi to više nije šokantno, toliko si naviknut na to zato što ga konstantno eksploatišu. A onda u jednom kadru vidiš kao lika koji ti pokazuje svoje međunožje, ja sam pozornu, ja baš nisam očekivala to. Čemu? Da, baš sam se iskreno šokirala, samo zato što ne znam u kojoj beš još seriji smo isto to pričali, da kao ima baš potencira na toj muškoj golotinji, kako bi se ostvario tako onaj kontrapost, odnosno to što su sve vreme radili se ženski. Vidiš, ja sam zaboravio u kojoj sceni pokazuje... Ženi kad pokazuje neko... testise. Aha, a to je priča u prvoj sezoni, da. To je da. Priča u prvoj sezoni. Pa da, samo sam prvu i gledao, okej, okay, nema veze. Ja često gledam mušku golotinju, pa mi je sve to normalno. Da. Imaš domaći film Klip se zove, imaš dosta muške golotinje, ali znam, lažne. Znam, gledala sam. Da, ali dobro, to je bilo davno. E, i drago mi je za ovu glumicu, kako se zove, Coldridge, Jennifer... Coldridge. Da, ja ne, mislim, pamtila sam je po nekim ono sumanutim filmama, tipa Stifler's Mom i tako to. Odličnu ulogu napravila i odlično je ona temu pokrenula kao žene koja je ono emocionalno sjebana i način na koji ona bira muškarci u ulozi. Ja mislim da ona ima slične uloge u svim filmovima, jeste, sem možda u American Pie. Da, ali ovde mislim... Svuda gde sam je vidio, ona je meni vrlo slična i verovatno je i njoj to nekako prija da igra takve, da, takve uloge ili je takva u pravom životu. Da, da, meni delo je kao da ne glumi uopšte. Ja, ja generalno nisam fan glumaca koji su uvek... Typecast. Da, znači mislim to kao, sad sam uvek isti, pa to sam... Ali, s druge strane... Ne voliš De Nira? Šalim se. Ali s druge strane, mislim da ona ovde jeste napravila neki, ne, ne, neki iskorak, makar da je sad to što je njen ka, ono, karakter, no, lik u filmu, da, da ga je onda nekako obogatila dodatno. A i glavnija je uloga nego inače što ima, to je dobro. Dala mu je neku dodatnu širinu i dubinu, kako već hoćeš da kažeš, tako da je, to je zanimljivo i njena scena generalno, kada je, to sam se toliko identifikovala sa time kad je u fazonu, brate, kao bolje sad doma da puknem ovde da vidiš koliko sam luda kao i da je odeš od mene, bolje idi, ne mogu sad da čekam da vidiš koliko odličan sam luda lik, kasnije. Odličan lik, da, da, da. Prvi dejt. Da, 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 ja sam fazonu, brate, ja moram ovo uskoro da uradim, možda ću budem sigurnija. Kao, ovo je naš prvi dejt i ovo je moje najluđe izdanje. Ono. Da, da, vidi ovo ako, i dobro razmisli. Podneseš, da. To nije loša taktika uopšte. Odlično. Meni u seriji sjajno kako u obe sezoni imaš taj koncept da je to neko preskupo letovali, što ti kako imaš te jako bogate ljude koji odlaze na preskupo letovanje u nadi da će da im to sredi život, da će da se kao malkice ono saberu u koje god probleme da imaju, a što apsolutno vidiš. Svi imaju neka velika očekivanja od tog odmora, a zapravo još više zakomplikuju život. Na tom ali to je super baš onako i sociološki koliko zaista ljudi i kako posmatruju letovanje, kako zaista svi mi negde verujemo da će ti neki odlazak na more nešto mnogo značiti i nešto i poboljšati, nešto promijeniti, a koliko zapravo to mi ono, zabluda. A i neki put, nekako pokazuje malo i besmislenost turizma. To je isto, mi se svidjelo, zato što su u svim tim napucanim rizortovima, ne znam drugu sezonu kako je, ali ovo je isto, prvo je isto, napucan. Napucani rizort koji bi trebalo da bude sve onako etno i organic i garant sreće, a ništa nije, sve je lažno. Smaraš i ubijaš vreme, da, da. Da, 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 tako da to mi se sviđa. Da, ne znam, meni je, moram kažem, da, ja sam na prvu sezonu stvarno bio odlepio, ali druga mi je sad kad se završila, stvarno mi je bolje. Bolje mi je zato što prva je nekako, ima više humora prva i zabavnije u tom smislu, ali su mi nekako ozbiljni likovi, mnogo su se više veze za priču u drugoj sezoni i da, prva se dešava na Havajima, ova se dešava na Siciliji i kadrovi su tu stvarno predivni, ali u svakom slučaju ogromna preporuka. Meni je ovo zaista onako, moram kažem, u samom vrhu, ne serija ove godine, nego serija inače koje sam gledao, tako da stvarno ovako velika preporuka. Da, i meni se isto tako sviđa što nekako, kogod da gleda, mislim da ima priliku kroz neki par likova da se identifikuje i da se pozabavi nekom temom. Lupam, da li je to sad bračni par koji ima probleme, da li su to mladi koji su, ne znam, na gudrama ili ovo, ili samo žena koja je u svojim, ne znam, ono, srednjovečna žena koja ima emocionalne probleme, ili odnos otac-sin ili odnos majka-ćerka. Mislim, stvarno je širok spektar likova, tako da nekako ti stvarno i svaki je dosta dobro razrađen problematika. Tada, toga nekako te tera malo i da razmišljaš, da budeš uzmano, aha, nisam ovo, E, i to je baš, to si dobro i rekla, pritom je meni zanimljivo, posle dugo vremena sam gledao seriju jednom nedeljno kako izlazi, ono, nisam mogao da bingem ništa. Aha. I onda i to me nervira s jedne strane, kao ja, gde sad, pošto svake epizode se završava negde, gde je onako napeto.
Ali onda zapravo nije loše što ti imaš 7 dana do sledeće epizode, malkice ti se slegne to što si gledao, da malo dan, dva porazmisliš, da ti otprilike vidiš u kom pravcu bi dalje išla priča. Nekako mi se čini da sam zbog toga je malo drugačije doživeo nego da sam je izgruvao u 2-3 dana. Mm-hmm. Da, ja sam binge-ovao, ali nije mi kao nešto bilo, mislim, gledao sam je ono tipa po jednu epizodu dnevno, nisam pretjerivao. Ali ovaj, super mi je što nekako više atmosfera sad bila u drugoj sezoni u fokusu, a u prvoj nekako više bila radnja, a sad više ti odnosi među likovima i onda ovaj, sve vreme prave napetost u stvari u tom odnosu između likova, kao stalno, sve vreme čekaš kao da će se desi neka katastrofa između ljudi, ono, zbog njihovih odnosa i u nekom trenutku se desi, na primjer, tuča ili tako nešto, ali kao sve vreme čekaš da se desi ono to kao ta glavna stvar i ovaj, baš su lepo tu napravili tu napetost ono koja te vozi sve vreme do samog kraja, do poslednje epizode. Nema šanse da pogodiš. Da, nema šanse. Da. Da, mislim, taj epilog stvarno je neočekivan šta se desilo na kraju, tako znači, da meni, ovaj, dobro su meni u drugoj sezoni mi se više sviđa, ono su na prvu prva i likovi su malkici skarikirani nekako, dosta ima i tih likova koje onako deluju malo i sitkomovski, taj ceo zaplet na početku, taj što mi sumnja da ima rak, pa ta čitava porodica, onako dosta mi deluje iskarikirano. Ovde mi se dopalo što su nekako realni likovi. I da, u prvoj sezoni to je isto neka razlika, dosta je akcentovana ta klasna razlika, kako se dešava na Havajima i to, taj odnos ljudi koji rade u hotelu i odnos bogataša i to kako, otprilike, koje privilegije ovi imaju, kako ovi drugi prolaze. Ovde to nema toliko, ali nekako mi se čini da su svi likovi druge sezoni mnogo su mi nekako upečatljivi, mnogo su mi nekako realniji. Ali opet i te klasne razlike možda se više vide kroz likove koji se trude da ne budu bogataši i da, jer su, nisu svi bogataši od vajkada, nego su neki od skoro. I onda kako se oni sad trude da budu drugačiji od ovih poš likova koji su tu sad bogati, ne znam koliko i koji žive, ne znam čemu, kao idu na isto mesto i druže se sa istim ljudima, mislim, druže se zajedno i sede za istim stolom, tako da je tu bilo onako. A u obe sezone, izvini, u obe sezone je lik koji je taj neki glavni na recepciji, u obe sezone su baš prikazali koliko u tim svim skupim letovalištima manje više imaš mobinga i maltretiranja među ljudima koji rade, tako da ne znam, i taj deo mi je zanimljiv kad ti vidiš koliko zapravo to na prvi pogled, ako se ne udubljaš, vidiš svi su tu nasmijeni, svi su tu da te usluže, a zapravo koje tu spletke postoji. Jeste, to je rudnik u stvari. Da. Ali dobro, da, misli, potpuno su drugačiji likovi, sem ove Kuldrić, koja se vraća u drugoj sezoni, svi su ostali drugačiji likovi. I meni je to isto jako bilo zanimljivo kako će to da odrade. I baš se pitala kao ko je lik koji će se vratiti. Dobar koncept i sviđa mi se zato što znaš kad će kraj. Ne volim ove sad serije koje imaju milion sezona sa po milion epizoda koje svaka traje. Ne znam nija koliko, Walking Dead, gledam u tebe. Da. Znam kad će da se završi i kao znam kad ja mogu da nastavim sa svojim životom. To mi je nekako, u posljednje vreme mi više prijaju te mini serije. Ima jednu manu. Ima par mana serija. Moram da kažem i mane. Pa dobro, pa nisam ja pravila pa da se... Pričaš o prvoj sezoni, pričaš. O prvoj, samo o prvoj. Koliko brani drugu sezonu? Ne, pitam samo zato što... Zato što, pazi, možda, moguće da su mi mane nastale zbog toga zašto si mi ti nahajpovao prvu sezonu i Vlada mi je, mislim, tad je bila samo prva sezona i Vlada mi je isto nahajpovao i onda sam ušao sa nekim očekivanjima malo većim. Ova devojka koja radi u hotelu i koja je trudna na početku, posle toga se ništa... Nekako mi je delovao kao baš zanimljiv lik i kao ništa nisu radili s njom. Možda sam spojila ovo sad, ali nema veze. Ali ne, malte ne da prva sezona počinje pričom oko nje. I onda da, je, to jeste. Čudno je. Čudno. I u par epizoda mi je nekako delovalo da malo nešto vrte u krug, popunjavaju rupe. I meni je delovalo na kraju da se oteže. Ali u smislu nekako kaće opet, više. E, pa da, možda zato što očekuješ sve vreme kao da se gradi prema ubici, ubistvu i šta god, ali ne gradi se. U nekom trenutku možda samo kao... Ali i u toj prvoj sezoni ima oni lik sa, ne znam kako se zove, onaj što je na Medenom mesecu, onaj lepi, nabildovani tip što mu majka dolazi, koji je toliko irritantan, baš me podsjetio taj lik na ovog lika iz Bad Sisters. I on i majka. Jeste, da, ali... Da, baš najgore ljudi na svetu. Da, i to isto, tad sam imao taj poriv i to, sad kad gledam Bad Sisters, to da želiš da iznabadaš. Ali ja... Tu vidiš taj, ono, ovaj...
baš je oslikano to ponašanje tih nekih razmaženih bogataša prema ovima koji su kao usluge im pružaju, mislim. A još ovi je Edipovac klasičan, da, još, pa je to dodatno. Imaš i taj moment, da. Za koje se ja nadam da ne postoje u pravom životu, nego da su samo kao filmski likovi. Nažalost, Viktore, moram da ti srušim Sneška. Okay, dobro. Pogledaj me u dobro. Moje tužne oči. Tužne nečije oči. Narednih 15 minuta slušamo. Dobro. O Edipovcima. Edipovci među danas još i muškarci u Srbiji. Ima govnara i van startupa. Ajmo dalje. Da zaključimo. Ajmo dalje, da. Ajmo dalje. Ja sam teo pričam o Bad Sisters, ali ti si me tu preduhitrio, tako da ću pričati malo o seriji Severance. Ja ne znam da li neko od vas to gledao. Severance. Kako se čita? E, kako se prevodi? Mene to od cepljenja, ja? Ne znam, ja nisam se dubljivo to kako se prevodi, ali imalo bi logike, zato što sjajne serije, to je mislim Apple TV i čini mi se ona je izašla pre nekoliko meseci, ali mi deluje da je malo prošla ispod radara, da mnogi ljudi ovdje nisu gledali, iako je bila, ne znam, među gledanima u Americi. I sjajna serija, pogotovo je meni zanimljivo što ona se negde vodi kao SF, što u startu nije žanr koji ja nešto pretjerano volim, mada ja ne volim toliko SF kad su svemirski brodovi, neke nove planete, slično. Zmajevi također ne. Svemirski zmajevi. Čekaj, zmajevi su više fantastika. A, oni su F. E, znači, dobro. E, on je epic. U svakom slučaju to nije ono neki žanr za mene, ali ovo je onaj SF kao što je SF možda ono Trumanov show ili Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Dakle, ta je neka vrsta što u osnovi kao ti uopšte ne delo kao SF, delo ti kao neka drama sa primisama psihotrilera. Samo je osnova nadrealna. Osnova je nadrealna i fenomenalna zamišljena stvarno i gotovo je prva sezona i ja bukvalno živ nisam kada će druga sezona jer stvarno je onako baš onako... su je prekinuli u jednom delu kad ovako očekuješ šta će dalje biti, mislim da tek sledeće godine će biti nastavak, a uglavnom premisa je ta, počinje serija tako što se neka devojka budi u nekoj kancelariji onako, koja je onako dosta svedena i ima intervju s njom, kao čuje zvuk samo neki koji postavlja pitanja i ona je onako u panici, u nezverena, ko sam ja, otkud ja ovdje, šta se dešava. A pitanje su kako se zoveš, koliko imaš godina i nešto tog tipa. I ti po njenoj panici vidiš da ona ne ume da odgovori na ta pitanja. I ona je potpuno tu još dodatno uplašena, što je ne samo što ne zna gde je, nego ne zna ni kako se zove. Uglavnom, dalje se otkriva šta se dešava, dakle neću da spojilam, ali čisto ta neka osnovna ideja. Pa, podsjećam malo na Eternal Sunshine. Dakle, to su ljudi koji su, kako imaš tu priču, koliko ono, mešaš privatni život i poslovni život. Dakle, to je neka kompanija gdje je uslov da bi radio, gdje ti svojevoljno odlučiš da bi se kod njih zaposlio, ti ideš na neku operaciju na mozgu gdje tebi oni potpuno razdvoje privatni život i poslovni život. I ti kad dođeš na posao u 9 sati, tu si do 5, ti nemaš pojma šta radiš van tog posla. Ti si samo robot tu. Ti znaš kako se zoveš, ne znaš da li si oženjen, da li imaš decu, gde živiš, ništa apsolutno ne znaš i kako napustiš posao, ti imaš potpuno drugačiji život gde ti ono, ne znaš, otprilike ti u tom životu znaš otprilike gde radiš, koju kompaniju, ne znaš ništa, ni s kim radiš, ni ko si kolege i slično. I onda dalje kreće to otkriće otprilike. Što potencijalno znači da ti u realnom životu si možda oženjen sa nekim kolegom, a ti to ne znaš. Jeste, može tvoj prvi komšija, tvoj kolega, možda da imaš aferu na poslu sa svojim komšinicom, ti nemaš pojma uopšte. Samo radiš posao. Ti radiš posao. Unutar posla može da se desi da se ti smuvaš s nekim ili samo radiš? Može, ali unutar posla je to isto malo bizarno, imaš to neka ogromna kompanija gdje imaš razne sektore, tako da ti imaš sektor gdje njih, kao što su mi ovdje nekoliko, ali oni otprilike tako je postavljeno da ima neka kao strah i rivalitet, otprilike svi ti drugi sektori su negdje u nekom drugom delu hodnika i ti se skoro nikad sa njima ne viđaš. I otprilike, da i takmiče se, verovatno. Tako se takmiče i oni imaju tu neki svoj odnos i onda, dakle, jedan lik tu kreće da istražuje, neki njegov kolega više tu nije sa njima i onda on kreće da istražuje otprilike i da pokušava da krije šta se dešava i zašto je to tako. Ali zanimljivo što je svako svojevoljno došao, što je svako otprilike nije da neko njih kidnapovao, nego ljudi koji već ima njih... Hoće da se odmore od... Ne. Da se odmore ili ne rade dovoljno dobro kada... Ne to, nego imali su recimo neku privatnu tragediju i on želi da recimo ostao bez žene i onda on želi da 8 sati dnevno ne zna da je ostao bez žene koju voli slično, tako da otprilike svako njih svojevoljno dolazi i jako je napetost serije. Pritom, zanimljivo što je jedan od producenata, koji je, mislim, čak i režirao par epizoda, Ben Stiller, komičan, koji ja
potpuno me to šokiralo, jer kao opšte nemaš nekih komičnih momenta ili ih imaš minimalno, ali eto, on je otprilike prepoznat tu seriju, a ovaj glavni glumac se zove Adam Scott, on je neki komičar, kog, ja sam tek njega ovde otkrio, ali vidim da je on neki komičar koji glumi u nekim silnim serijama, ali eto, meni bi potpuno nepoznat. Sjajni Patricia Arquette glumi, koja je tu neka onako zla šefica, tako da eto, baš ovako, ko voli taj neki fazon serija, velika, velika preporuka. A baš me je zbunilo to kad si rekao da je to premisa, jer mi deluje, ima smisla kad kažeš neko ko kao od tragedije beži pa ide na, ide na posao, da ne razmišlja o tome. Ti bi u kontrasmeru misliš. Da pa bi... ne, nego razmišljam kao neko ko nema, znaš, kao ko ima normalan život van, van posla, zašto bi želeo da zaboravi na njega. Pa koliko ovako sam shvatio, mislim, ali... većina njih nema normalan život, da, ja, većina da, okay, ljudi kapiram, želi da ono zaboravi. Da, ja sam promislio da kompanija to zahteva da bi postigla apsolutnu posvećenost poslu. Ne, to se nije do kraja otkrilo. Svakako ima i toga, ali šta je ono što tebe kao zaposlenog više tu odeš, da, imaš neku želju da zaboraviš na pola, pa da, pola svog života. Ne, ne, mislim da kompanija ne bi profitirala od toga da ljudi koji nemaju neke tragedije ili tako nešto, nego koji imaju normalne živote, ti nećeš ni raditi kako treba ako, ako ne znaš zašto radiš. Da, ali ako opet imaš neku brigu koja ne mora da bude tragedija ili ne znam ako kolika imaš brigu, briga, da, ako imaš neke svakodnevne brige, to tebi može da bude distrakcija na poslu, da budeš manje produktivan. Na mala briga ili velika briga? Mala briga, ali mala briga može da te odvoji od posla i da ti, znaš, mala briga kao ona pogledaš može, u telefon i ode sat vremena. Da, ovaj, ili el, prosto samo, nisi fokusiran dovoljno. Eto. Mogu samo da izbrišem malu brigu, ne moram da izbrišem celu kao moju ličnost. Pa znaš kako, to kad Nenad, pošto je se zainteresovao za startupe, kad on svoj startup pokrene i pokrene kompaniju, onda da, možete vidjeti. Da, ja ću onda vidjeti, napravim takvu kompaniju. Dobro. Da ti ostrani mali deo maske. A ti si rekao da nećeš da budeš govnar, samo to da napomenemo. Dobro, pa sve neću, serije da su povezane, vidiš, ja ću, kao vraćamo se na ovo, vraćamo se na govnare, sve ima. Da, okay, ja ću njemu da ostranim samo mali deo mozga zato što nisam govnar. E, ali taj glumac Adam Scott, bre, znaš ga sigurno, on je super, glumio je u Parks and Recreations i glumio je u Big Little Lies. E, u Big Little Lies i glumi, da, jeste. Tako da, cool je on. Mislim, nije samo komičar, to ko ću kažem, on je u Big Little Lies glumio, to je drama, mislim, nije komičar. To sam pogledao samo prve dve epizode, tako da ne znam previše, odlična, ali... Serija. Ne mogu sve serije da pogledam, ne stižem. Ne može da se postignu. Jesmo te, to je to od serije. To je to od serije. Ja sam filmove pogledao Inventing Anna, zahvaljujući vama. Prošli put, super je, stvarno, hvala vam. Nema na čemu. Okay. Idemo na film? Idemo na Možemo film. Na film. Ko će? Hoćeš ti? Film. Imaš jednu anti-preporuku, koliko sam razumio. Da, to je super, hoćeš da ili hoćeš preporuku, onu sa Netflixa, pa možemo o tome da pričamo zajedno. Ja sam zaboravio, šta sam teo kao preporuku? Štuc. A, to je film, tačno. To je više kao neki, mešaju na filme i dokumentarce, pa sam zato zaboravio. Dobro. Da je film. Ajde prvo preporuka. Štuc, ne znam kako se izgovara. Ja mislim Štuc. Štuc. Volim što ni serije, ni filmove koje preporučujemo, ne znam kako se čitaju, to mi se pa, sviđa. Pa dobro, kucajte. Prezime, i radi se o prezimenu psihologa ili psihijatra, mislim da je psiholog. Dobro, okej. Okay. Jonah Hill režirao i... pisao. Pa, da. Zato što je polu dokumentar osmislio, ajde tako kažemo, nema scenarija, nego on ide kod svog psihologa, on ide već neko vreme kod tog psihologa, jer ima raznorazne probleme. I sad je rešio da nekako predstavi tog svog psihologa svetu, zato što smatra da je jako dobar, jeste dobar, tako što će da snima svoje seanse sa njim. I da svi ljudi mogu da vide kao koliko njegove je ovaj, metode. Njegove metode, koliko je taj lik car i možda nekom i pomogne, što je kao da. Super. To je kao na naša serija sa Miki Manojlovićem. Na terapiji, da. Pa i jeste. Doktor Kac je meni bio bolje, ako ćemo da pričamo. S tim što su i doktor Kac i Miki Manojlović bili skriptovani. Ovo nije skriptovano, nego ti stvarno kao... on stvarno dolazi kod njega i stvarno kao pričaju o nečemu, odnosno rešava ali mu... Ali se otkrivi u nekom momentu da nije sve vreme baš kod njega, nego da su rekonstruisali njegov... E pa da, ali... E pa sad to... si spojelovo. Pa dobro, ali... Stvarno si baš ogromno spojelovo radio. Čak ni ja to nisam rekla. Jesi, spojelovo si, ali nisi mnogo spojelovo, jer možda ljudi ne razumeju šta je. E, znaš šta, meni se tu... ja sam odmah pustila čim je izašlo, jer me interesuje, mislim, ta tematika. Ali mi se nije dopalo to što i Jonah Hill sam priznaje u dokumentarcu, da on zapravo ne zna kako da napravi taj dokumentarac do kraja. Da. I onda je to eto, razlog za rušenje četvrtog zida i mislim sad kao po publiku da ogoliš potpuno. I nije mi se svidjelo zato što je krenulo od...
nečega što je univerzalna kategorija čoveka ovog psihijatra, psihologa, o čemu on priča, njegove metode, načine na kojima, s kojima ti možeš da se koristiš da bi rešio probleme depresije, anksioznosti, ličnog prosperiteta, čega god. A onda se sa tog kao opšteg, što je nama kao gledocima bitno, mislim, ide na Johnu Hilla sa, i sve sa Kevom, ne znam, pa sam i zaspala nakon toga. I sad tu priča, mislim, jasno mi je da mi moramo da je super da mi vidimo konkretan primer da bismo videli rešenje i kao, i to mi je sve super. A mislim da je previše primer, niko nema takav život. Ne to, nego mi je samo nekako neko levitiranje između 100 stvari zato što ne znam šta hoće. Pa šta? Što je on i sam priznao i onda si u fazonu, pa dobro majko, mislim, kako se niste dogovorili za toliko, ono. Ali mnogi ljudi ne znaju šta hoće, to je relatable. Ja moram priznati, sam počeo gledam film dva puta i sam dva puta zaspao i nisam... Zahteva, to mu je možda mana, ajde tako da kažemo, zahteva ogroman fokus, nije ono kao film koji je razvodnjen i pušten i kao možeš da se malo isključiš pa se uključiš pa kao to, nije standardni, čak ni dokumentarac nije standardni. Brate, nije za prespavanje. Nego je zajebano i to što se radi i o psihologiji i onda ti moraš da baš kao vodiš računa o tome šta ovaj kaže, zašto je to tako, da bi shvatio dalje. Ali, kako se dešava. I to, tu može da te izgubi. Meni je najveći problem bio baš taj što mi se činilo uopšte da to nije toliko stvar od psihologiji, koliko mi je taj... štuc. Više mi delo kao neki motivacioni govornik nego kao psihoterapeut. To me nerviralo, što mi je delalo jako onako američki, jer u startu on kaže, kao za razliku od mnogih terapeuta koji kao tebe pitaju kako si ti, onda pričaš, kao ovaj je meni oma rekao, ti treba ovo, ti treba ono, dao mi neke savete. I to mi u startu delovalo kao motivacioni govornik, neki life coach, a mene oni ekstremno nerviraju. Tako da u startu mi je nekako to delovalo, neću kažem plitko, ali on sve vreme izbacio neke ono Paolo Coelho mudrosti, koje su i bolje i manje dobre, ali neko te bombarduje tim nekim frazama, ali nisam uopšte vidio taj neki odnos da on nešto njega sluša i da se on nešto nadovezuje, nego onako on nabifla njemu neke silne teze i to te bombarduje, što je jako teško pratiti. Jer a meni baš... uopšte tu nije smetalo, na primjer, ja čak sam više u fazonu, brate, ovo treba pustim sa sve svešćicom i olovkom da krenem da zapisujem i da crtam one njegove. Ja isto se ježim od ono motivacijalnih govornika i toga kako da mi kažeš da za 15 dana poboljšam svoj život i ono celo psihičko stanje. Ali s druge strane, ovde pričamo o čoveku koji je kao vrlo afirmisan, dugo godina se bavi time, znači kao lekar jebi ga, koji sada ima mnogo iskustva i pacijenata i iz te perspektive, ako mi dođeš i kažeš mi ovo je moj know-how, ako hoćeš da se rešiš depresije ili anksioznosti ili čega god, ovo uradi. Ja sam fuzonu, pa jebi ga, okej, probaću, mislim. Ali mene to liči na life coach-evi, ja ne kažem da on nužno i neki life coach-evi kažu nešto što je tačno, to nije sporno, nego je meni taj istup delovo odbojno, jer sam ja drugačije zamišljao taj film. Ne, meni baš drugačije, kao lekar, brate, kad dođe ti kažu radi to i to da ti bude bolje, da ali se ozdraviš. Ali fora je u tome što imaš raznih tipova psihoterapije, imaš tip psihoterapije gde nema, kako bih rekao, neće da niko da ti obeća ja ću ti rešim problem. Međutim, imaš stvarno tip psihoterapije, to sam pitao Mašu, nemam ja pojma, koji u fazonu kao ovo je ograničena sesija, nego kao ovaj tretman je ograničen, cilj je da rešimo problem do tog i tog susreta. Znači, postoji i to, ja to nisam znao. Mislim, liči na motivacijone govore koje i mene nerviraju, ali ja sam nekako spreman da dam šansu u fazonu, kao sigurno postoji nešto što nije bullshit. Ne, taj lekar, taj psihoterapeut je jako harizmatičan, jako on zanimljivo priča i zanimljiva je pojava nekako. Ja shvatam zašto ovi žele da, ako je on toliko bio od njime oduševljen, ja shvatam tu potrebu kao ajde da ovo vide ono milioni ljudi. Samo možda sam ja očekivao neku malo dublju priču, odnosno dublji njihov odnos. Mislim, sad banalizem, ali ono kad sam gledao ono kao klinac od Good Will Hunting, pa oni Robbie Williams, taj lik, pa njihov odnos, pa njega sluša, pa mu daje savete. Ovo mi neku startu delovalo, ovi ja sam hollywoodska zvezda, ja sam debeo i sjeban i ovaj mu ispaljuje neke ono razne savete šta da radi. Pa dobro, ovo je digest, izmišljate prekida, meni se delovalo kao da ovo, ja sam neki digest za kao ljude da gledaju, sigurno da su oni imali sesije ne, i sesije. Ne, naravno, on godinama s njima radi, naravno. Ne samo to, nego kad se kamere uključuje, ti nema šanse da budeš baš potpuno isti lik kao kada se kamere, kada kamere nisu tu. Tako da koliko god da su se oni trudili i verovatno su i uspjeli u dobroj meri da
da nekako prenesu kako zaista izgleda ta sesija, nema šanse da je to baš onako najbolje, najbolje moguće kako je bez kamere. Znaš što se meni, u stvari, zašto se meni to svidjelo? Zato što za neke stvari zaista mislim da je, i za neke prosto ozbiljnije probleme, ozbiljnije tretmani i razgovori i sve ostalo, ali za neke stvari, barem evo ja lično, mislim da samo... ne umem da vidim širu sliku i da sam zabagovala i da kad bi mi neko došao sa strane i rekao e, ovako, ovako i ovako i probaj ovako bit će ti bolje, ne da tumaram, ja bi bilo fuzono, ajde brate. Ma da, nema ve, mislim, okej. Okay, samo bez mistifikacije, znaš, kao nije... Treba i da probaš i da kombinuješ te neke tehnike. Ma ja kažem i life coachevi nekome pomognu, ja ma ne da. Kažem da, to, da je to apsolutna prevara, samo kažem da sam ja u startu imao drugačije očekivanje, pa sam se tu malo razočarao u prvim minutima i onda mu nisam posle pružio šansu, ali evo, možda će pogledati do kraja. Treba neko dođe da ti kaže ne može trbušnjaci i torte, jednostavno ne, ne može. I jape, i... Ko ne znači, ovo pričamo, ostavit ćemo link. Da. To je najbolji klip. Da, na najbolji motivaci. To je personalni trener, beš, dakle, iz Kraljeva. Iz Niša, tako nešto, čini mi se, ovaj, da. Koji je onako malo flipno, verovatno dobija stalno takve pitanja na društvenim mrežama i kao to, kao da ljudi neće da se iscimaju ni oko čega, a oće kao da izgledaju super i on kao snimi onda video, okačit će mu... I praseće, da. I agnjeće, i kiple. To je kiple. U stvari verovatno kao psiholog ili psihoterapeut koji u jednom trenutku popizdi i stvarno jeste, kaže jeste, ono što da. Mislim. Ali u stvari, da. Jedna od najlepših stvari u tom klipu koji traje, na primjer, 15-20 sekundi je stepen kojim se gradi njegov bes i očaj. Ne, on je trenutka da mu smireno, da. Da, on kreće smireno, krenuo ali vidiš smireno. Kako mu vene iskaču i ono kako lupa. On... Dobro, dajemo preporuke i za kratke klipove, to da. Mi se sviđa. Da. Samo se iznervirao jednom momentu. Kao, ovaj film ne morate pogledati, ali klip trenera iz Niša morate. To sam teo da vam kažem, mogli bismo da damo neki put i neke preporuke za neke druge podcaste. Eto, to je samo može. Za u buduće razmišljanje. Može. Okay. Smislit ćemo. To je isto sad, mi smo sad isto pop kulture. Slažem se. Mi smo deo pop kulture. Mm-hmm. Ko će sledeće priča o filmu? Kao rukom, ono da... O filmu... Hoćeš ti? A ne, ti ste još jedan. Pa ne, ja sam teo ne preporuku. Ajde ne preporuku. Ne preporuka je Uncharted. Uncharted je HBO film, igrao ovaj mali što igra Spider-Mana, zaboravio sam kako gledao. Se zove. Nemoj to gledati. Pa ne, ovo je anti-preporuka. Ne, nemoj da gledaš. Znači, ove, dobro sam postupio. Ja volim te, kako bih rekao, akcije u kojima ne treba da koristiš mozak i tako to. Znaš, ali volim kad je Indiana Jones. Volim kad je nešto dobro. Ali Indiana Jones, ovi četvrti sa nekim vanzemaljcima i to je već previše. Pa, okej. Okay, ja prva sam, tri, prva tri. Ponekad da. Sam malo pretjeradan. Ja sam četvrti deo gledao samo tri puta, tako da onako. Ej, ali ovaj sam pogledao do kraja film, ovaj Uncharted, zato što sam mazohista. I kao sa ženom sam gledao i kao počeli smo i moramo sad da izdržimo do kraja ovo. Bukvalno kao sve je rađeno po nekom receptu kako bi trebalo sve da bude uzbudljivo, akcione scene, ovo ono, ali nekako čemu? Pa, čemu sve da. To? Ja mislim da je tu delimično, znači nisam gledao film, mislim da je tu delimično problem što je to film koji je rađen na osnovu video igre. To je sa mnogim filmovima veliki problem. To je zapravo, ja ne znam, ono, mislim, ako neko zna dobar primjer, neko ostavi slobodno u komentarima, ja stvarno ne znam dobre ovaj, filmove kad koji su... Kad izbije pobunu komentarima, ono kreće da linču, ne, ne, da... Ne, ovo je nešto sa čim se i gameri većinom slažu, da redko koji film koji je baziran na igrici uspe. Stvarno, iz nekog razloga ne možeš igricu tako lako da preneseš na film. Za igricu ti ne treba toliko, da bi bilo dobra igrica, ne treba toliko da razmišljaš o tome radnji nekoj, da li će nešto do kraja da bude o glumi, o ne znam nija čemu, i igrica će biti dobra. Jeste, posljednja igrica koju sam ja igrao, The Lost Vikings, imaš tri vikinga i oni od tački, Prince of Persia, The Lost Vikings i oni od tački. Za one koji ne znaju 1994. igrice. Ja mislim da čak i treći, ali da, okay. U svakom slučaju da, to bi bio jako dosadan film. Da, ja sad baš ovaj... Mislim da postoje ljudi koji se baš ozbiljno bave dramaturgijom video igara, ne, ovo je ne baš bi se složili da ne, nije. Ozbiljno, pod znacima navode. Znači, ne moraju da se preterano iscimaju. Dovoljno je da igrica bude dobra u smislu da tebe samo uvuče kao dobre grafike, dobro ne, ovo, dobro ono. Ti... Priča manje više. Ali pazi, imaš ti... Priča je bitna. U igrici nije. Kako će Viktora da linčuju? Imaš ti video igre koje su kao ono...
naglasak je na akciji, na pucačini, čemu god, a imaš i igre koje stvarno imaju dobru priču i dobru ono, dramaturgiju urađenu i sad je problem, mislim, što iz nekog razloga to ne funkcioniše kad ga preslikaš na film, zato što mora drugačije se uradi, ne znam. Ja znam zašto, ja ću ti kažem. Naš poznati dramaturg. Zato što u igrici, koliko god je priča dobra, ti si deo priče i ne mora da bude fantastična priča u igrici da bi ti bio u fazonu ovo je do jaja, jer ja sam tu, ja sam tu. Zvuči kao da Viktor daje glas za neku reklamu, znaš, koliko god je dobra priča, ti si deo priče. Ne, nije. A u filmu nisi ti deo filma, znaš, mora da bude nešto da te zainteresuje dodatno. Ali pazi, imaš moment, recimo Tomb Raider je rađeno na osnovu igre. To je dobar akcioni film. Naš, mislim, to je jedan od uspešnih primera. Angelina Jolie. Angelina Jolie jaše Ajkulu. Šta može da bude loše to da? Ali recimo, kada ideš obrnuto, ne, ali pazi, kad od filma napraviš igricu, to je super. Recimo, druga najbolja igrica na svetu je The Blues Brothers, koja je isto... 1991. godina. Čovjek iz onog prošlog veka. Imaš njih dvojicu i ti ideš od tačke A do tačke B i vrlo radi posao. Da. Ja stvarno ne mogu da se nadovezujem na igrice, igrala sam posle Put Sims. Da, moram da kažem, ovo za kako se zove, to što si ti deo igrice nije bitno. Ja recimo igram neke igrice sad, neku trilogiju završavam, gde kao jasno mi je potpuno da je banalna radnja i da je bez veze, i mislim da ne bi funkcionisalo dobro kao film. Samo je zabavno, znaš, meni je zabavno zato što, eto, ja... Zašto si ti tu? Da, ali i dalje vidiš ti da je ono priča bez veze. E sad, vidjet ćemo šta će se desi na HBO, ja mislim u januaru izlazi The Last of Us serija. To je isto bazirano na video igri. Čekaj, to hajpuju već mesecima, mi iskaču trailer. To baš hajpuju, da, i to je ono kao i super ekipa okupljena i sad, ne znam, vidjet ćemo kako će to da ispadne. To je ne znam kakva igra, zato što je to Sony PlayStation ekskluzivna igra, nema je na Xboxu koji ja igram. I onda ne znam kakva tragedija. Igra, ali znam da svi koji su na PlayStationu su oduševljeni igrom. Mislim, ima super priču i super karaktere i sve to. Tako da, ali vidim da je tu i među gamerima ono kao u fazonu rezervisani su kao pitanje kao kako će to... Pa ništa, to ćemo onda verovatno u sledećem podcastu kada izlazi januaru. Verovatno, ja mislim da tipa 20 i nekog ili tako nešto. Onda možda nam tamo. Možemo u sledećem da pričamo i o Matrix 4. Ja sam gledao, neću sad da pričam. Film? Da. Ja sam. Da, tako da možemo pričamo u sledećem. Ja ne znam šta da mislim. Znači, sranje je. Neću pričati sad, da li će ipak reći. Ali ne pričat ćemo. Nek bude cliffhanger. Da. U sledećem. Okay. Ja mogu da kažem da izabrala sam jedan domaći film. Wow. Prošlog meseca sam bila na festivalu autorskog filma. Gledala sam film Da li ste videli ovu ženu. To je režirao, to je debi film u stvari dvojica, Matija Gluščac i, sad ću da vam kažem, drugi Dušan. Nebitno, sad ne može mi se otvoriti. Kako lepo. Nebitno, brate? Čekaj, evo. Dušan nebitno. Kobre nebitan. Kobre nebitan. Dušan Zorić i Matija Gluščević. Dobro. Ne znam kako da vam kažem, mnogo sam se nervirala dok sam gledala film. Loš ili dobar? Jel preporuka ili antipreporuka? Ovako, film svakako treba da pogledate, sigurno vas neće ostaviti ravnodušima. Ali, zvuči kao reklama. Ne, ozbiljno, to je toliko toga, potpuno je drugačije od svega što sam pogledala do sada u mome životu, mislim. I stvarno je, rekla sam da je zvuči vrlo, da je film onako deluje vrlo pretenciozno, ali onda je moj drug Dragan lepo rekao, pa hvala Bogu da je neko napravio nešto pretenciozno, da bude drugačiji, da bude kao stvarno super. A gde da ga gledamo? Imaš u bioskopima. A, okej. Okay. Ne idem ti ja tamo, ali dobro. Pa dobro. Okay. Ili ima na Nickelodeonu, nema još. Film prati tri priče sedovečne žene koje igra Ksenija Marinković, koja je genijalna u tom filmu zaista. Kao epizodne uloge se pojavljuju isto super glumci poput Borisa Isakovića, Jasna Đuričić, ova, kako se zove, Goran Bogdan i tako dalje. Sve tri priče zatiču ženu u nekom potpuno... recimo u običajnoj situaciji gde samo je nekako nevidljiva, gde radi, cima se, ali nekako niko ne obraća pažnju na nju. Kao ti u njuzu. Dobro. E sada, oni su...
Oni su ubacili... Možda je film mnogo tragičniji od ovoga. Ne. Oni su ubacili toliko toga. Aha. Samo da su, znači, 100 stvari da se pokažu kako su ono... Aha. talentovani, pametni, kako je ovo ono, neki autentični film i tako dalje, da ti se gledaš i fazonsi, malo ti je previše svega i ne kapiraš, pritom te priče idu, nisu povezane, samo na trenutku, bam, ona je nešto drugo, sad ona ode u neku drugu priču. A to su kao neke abstrakcije, nisu to tri realne priče iz njenog života, nego tri drugačije ono... Potpuno... Pa tri priče, mislim, u kojoj je jedna ona prodavačica usisivača. Aha, znači skroz je drugi lik u svoje tri priče, jel? Jeste. Okej, okej. Ovo je na leto u prodavačica, na zimu je sestra koja iznajmljuje medicinska sestra koja iznajmljuje muža i krade dete da bi kao se pokazala pred prijateljicama. Iznajmljuje muža? Da, bukvalno iznajmljuje muža. Rekla si to kao da je normalno. Da, kao da je svako od nas iznajmljuje muža nekad. Tako, dobro, nema veze, da ne bude spoiler. Da. I treća je, ona je kao žena beskućnica, u stvari ona ima mentalnih problema i ona beži od kuće, od nekih matorih roditelja i tako dalje. I to te tako vozi, ti samo fazonuješ, ja sam glupa, ne kapiram. A čekaj, se prepliću priču ili idu kao jedna pa druga? Jedna pa druga. Aha. Nema. Nekako, glavni mi bjucak je, ja sam jedna glupa, nešto ne kapiram ovde, ali onda kao pričaš drugim ljudima koji su gledali, koji su pozorili, ma da, to je okej, ali kao taj osjećaj koji ti je ostavio film je kao fantastičan, kao ne možeš da se ostaneš ravnodušan, toliko je upečatljivih scena i trenutaka. Mora se pogleda još jednom. Da. Moj Dragan je bio u fazonu, ja sigurno ićeš 10 puta da ga pogledam. A čekaj, kad se probudiš sutradan, jel te vraćate film nekom sećanju ili ga zaboraviš? Ne možeš da ga zaboraviš, to je toliko nekih upečatljivih scena, pritom je to tako dobro rođeno i kao rejtinski, i fotografija, svetlo, scenografija, ona kao glumica pokidala, stvarno, samo ostavlja utisak i vraćaju ti se ti fragmenti scena, jer nemaš kao sad ceo film. Dobro, Drago mi je, imamo doma će film za preporuku. Drago mi je da je neko napravio nešto toliko drugačije. Toliko pretenciozno. Da se istimo. Ja iskreno sam u fazonu, pa dobro, nije baš po mom ukusu, kako bi rekla, ali to ne znači da ga ne bi preporučila da ga ljudi pogledaju, zato što mislim da je značajan jer je drugačiji od svega što su drugi napravili. Nisi u fazonu, sranje, ali ću sad da kažem svima da se i drugi zajebu ko ja. Ne, uopšte ne mislim da je film sranje, samo ne odgovara toliko mom senzibilitetu, pa ceo taj ono, znači... jezik, ali mislim da je fantastično šta su napravili ono, momci, to im je kao prvi film, mislim. Znači, mora se gleda više puta kao Viktor Indiana Jonesa. Da. Da, ja sam gledao zašto nisam skapirao. U stvari, oni na kraju, su vanzemaljci. Je li realno? Spoiler. Spoiler alert. Dobro. Jel sam ja na redu sada? Yes. Možeš, da. Ovako, film koji hoću da spomenem i da preporučim, on je bio na otvaranju festivala autorskog filma, preveden je kao Duhovi ostrva. U originalu je, kako smo rekli se čitao, Viktore, The Banshees of Inisherin. Tako neko. Nešto. Bože, koji smo puta pokušali ovo da pročitamo. Pa ne, stvarno, ja ovo kao da je sad neki kurs engleskog. Pa ja sam zaboravio sad. Volimo malo razumljivije naslove filma. A Duhovi ostrva. Dakle, imaš duh, imaš ostrvo. Okay. Ali nije nikakav horor u pitanju. Okay. To je posljednji film Martina... McDone, koji je radio čuvene filmove In Bridge, Tri bilborda, kako se beš tačno. A, kod Mizurija. Ja, što, poslednje, je li umro? Pa nije, nisam rekao zadnji, poslednji. Da, nije umro. U svakom slučaju, ovo je njegov najnoviji film. Najnoviji film. Okay. I glume ista dva glumca iz filma In Bridge i mene to jako privuklo, zato što In Bridge je jedan od meni omiljenih filmova. Toliko mi je ono, taj film bio genijalan glas, 5-6 puta, da sam čak par godina nakon gledanja tog filma i otišao u Briž i najviše sam zbog tog filma otišao da vidim taj grad. I čak sam onda u Brižu našao neku turu gde te vode po lokalitetima, naravno. Koji si štreber, jebat? Pa nisam štreber, nego sam... Čekaj, dupe bi mi pomerio da sam rekao da sam gledala neki... Ne, ti bi otišao u Liban, ono, da gledaš, da. A ne, ali možda otišla na Siciliju ili gde da... Si bila u Parizu u kafiću Amelia Poulain? Nisam. Ja sam bio tamo. Pa nisam stigla da odem, bila sam samo 2,5 dana. Nije bre videla Eiffelovu kulu kad je bila u Parizu. Bila tamo gde nisam videla Eiffelovu kulu. Videla sam prvi put, obišla sam to, sad sam išla po drugim muzejima koje nisam i drugim delovima grada koje nisam mogla. Gvožđurija, najobičnija. Imaš i onu turu gde je trčala Lola, ono, rano. Imaš razne ture, nemaš stvarno.
Imaš razne ture. Ne, samo hoću da vam kažem da sam rekla da sam obišla neku turu, ovde bi bila 15 minuta ti rada. To, ali kad kažeš turu, nije sasvim ja preko neke agencije uplaćivo turu, znači bukvalno sam tad, sam sam putovao pre 10 godina i bio sam u hostelu i na vratima hostela je pisalo svakog on utorka, lik te vodi po gradu turom. To je tura. Ja sam bio u Tunisu, wow. U pećini gde se snimao engleski pacijent, gde ona žena... Aha. A ti si beši na Malti bio u onom kafiću gde je ovaj pio. I Oliver Reed, gde se ubio od pića. Gde je umro od alkohola. Umro od pića, Oliver Reed u tom kafiću on sam bio. On iz Gladiator animatori. I ja sam isto popio tamo, nisam toliko kao on. E, ali kad smo kod toga, ja sam pronašla kafić, restoran u Barceloni, tako što sam bila u Picasso muzeju i onda sam čitala neke opise pored nekih slika i bilo je kao to su pravili u tom kafiću koje zove nešto tri mačke, dve mačke. I ja sam našla kafić, osjećala sam se baš da, ono, da. Special. Zvaće vas ova dvojica za sledeći pretenciozni film. Da, dakle, da se vratimo na mene. E, okay. A sad malo ja. Dakle, teo sam da kažem da je film ima potpuno genijalnu postavku, genijalna ideja. Dakle, dešava se u Irskoj na nekom ostrvu 1923. četvrte godine i to je neko malo ostrvo selo gde, ono, jako je malo ljudi, jel te, i postoje ta dva najbolja prijatelja koji svakog dana u 2 sata idu u taj neki jedini pub koji tu postoji i piju pivo. Mm-hmm. I film počinje tako što Colin Farrell prilazi i ovi ga ignoriše prvo i on misli da ga ovi nije čuo, nije ga video, vidi, onda shvati da ovi njega ignoriše pa pokušava da se seti da li on njemu rekao nešto u pijanstvu što nije trebalo i on mu baš ih kaže, izvini, vidim da si ljut na mene, ako sam nešto rekao, bio sam pijan, ja nemam pojma šta sam rekao, da bi onda ovi njemu konačno rekao da zapravo on uopšte nije konkretno njega ljut iz nekog razloga, nego je samo odlučio da prekine da se s njim viđa. I to je bukvalno ta postavka koju nisi skoro nikad imao. Oni bukvalno raskidaju, ali raskidaju drugarstvo, prijateljstvo. I ovo mu objašnjava kao izvini, ja se shvatam da ja imam neke godine i ja gubim vreme sa tobom. Ti meni kao juče si mi bukvalno 2 sata opisivo govno tvog magarca, ja ne želim da provodim život slušajući tebe da pričaš o govnetu tvog magarca. Ja želim, on svira violinu, ja hoću da sviram violinu. Skoristit ću vremena. Da, nije mi mnogo vremena ostalo, imam 50 i nešto godina i ja želim prosto do kraja života da radim neke smislenije stvari. Ti si jako glup i jako me smaraš. I to je meni potpuno genijalna ideja. I kao... Češ ti tako s nama da raskineš u njuzu? Da, dalje ne spoilujem, ali nije baš pametno. U svakom slučaju, i sad misliš kao to je to i gledaš kako će dalje se to razvija, ali Colin Farrell kako je onako beskreno simpatično glup, on to ne može do kraja dokapira i on pokušava i dalje da i njemu dalje prilazi. I pokušava da skonta šta je pogrešio. Jeste i pokušava kao ajde, možda ti nije bio dan, danas je možda bolje volje, ajde da malkice kao da danas popričamo i ovo njemu kreće da preti, otprilike ako nastaviš da mi prilaziš, ja neću da te povrdim, ali ja ću sebi docečem prst ako nastaviš da mi prilaziš. Tako da ceo film je potpuno genijalno zamišljen i prva polovina je kao In Bridge, genijalni dijalozi, genijalan humor, pritom predivne fotografije, kadrovi, stvarno sve to onako divno, ali sad da ne spoilujem, u drugoj polovini kreće, malkice se menja i taj atmosfera i taj žanr i ja nekako nisam baš do kraja uspeo da ga ispratim na taj način, to jest da je ceo film kao ona prva polovina, verovatno bi mi on bih potpuno odlepio, ali vidim po kritikama, po komentarima da se ljudima film jako dopada, tako da u svakom slučaju pogledajte ga, ali kako evo. Sam shvatio, izvini, oni žive na tom ostrvu gde ne mogu da izbegnu jedan ne drugu. Ne mogu da izbegnu, oni to je bukvalno ima par kuća. Aha. I jedan jedini pub. Aha. I onda oni kad se kao posvađaju, oni aha dođu isti pub, ali ovi sedi za jednim stolom, ovi sedi za drugim stolom i onda Colin Farrell njega gleda onako ljubomorno, kao da kad gledaš ono bivšu devojku sa novim dečkom, znači on njega gleda sa nekim prijateljima s kojima sedi i kao njega ignoriše, pa onda mu on priđe, pa kao jel tebi je on bolji prijatelj od mene, ovi kreten koji to i to radi. Tako da tu ima jako mnogo tih komičnih situacija, mada druga polovina baš nije bila u mom stilu. A šta, jel su kao... Pa ne mogu sad da pričam. Neki zmajevi se pojavili. Jeste, došao je zmaj onda ga ubio. Ne, mislio sam... Došao je zmaj iz Škotske. Mislio sam da je ona fora kao od sumraka do svitanja. Film kreće kao neki road trip, a odjednom dolaze zombi i vampiri. Nije baš toliki obrt. Znači, i dalje je to u tom nekom žanru. Spoiler, ko nije gledao od sumraka do svitanja? Da. To je dosta dobar. Meni je super kad smo u nekom podcastu spomenuli Kaiser Soze i kad je neko napisao, nije u redu, spoilujte film, kao film iz 95. Ako ti 30, da, ako ti 30 godina nije bilo dobro. Ti si spoilovao igricu sad, Lost Vikings. Jeste, ali... Okay. I Blues Brothers. I Blues Brothers. Tako da, eto, u svakom slučaju, ono, pogledajte film, stvarno vredi. Dobro. Okej. Okay.
To su filmovi, a? Ja nisam gledao od filmova ništa posebno, pogledao sam ponovo ovaj, Vuka sa Wall Streeta, iz nekog razloga naletao na TV i kao, ok, aj se podsjetim ovog filma, ovaj, jel to verovatno svi znaju, ali ono što sam posljednje vreme gledao i onako više sa fenomenološke strane, to su božićni filmovi na streaming servisima. Ti me, Šone, bukvalno plašiš. E, ali ljudi, to je... Si toliko podvojenih ličnosti imaš u sebi. To je u džemperu kao ono neki ono Irvas. Ali to je neverovatno, znači ja se pitam sve vreme kao... Šta mi je? Nisam šta mi je, nego koliko košta da se napravi takav film i koliko košta scenarija, na primjer, za takav film, jer jako ga je lako napraviti, znaš, ono, bukvalno ja mislim da ovi što pišu te scenarije samo malo izrotiraju likove i promene ključne reči u svakom filmu. Pa kao oni ljubavni romani koji se tako pišu na trafikama što se prodaju. Potpuno nevjerojatno, a toga ima na ono svim, vidim sad i na Netflixu imaš celu kategoriju, samo ti filmove. A kaži Fox Life, jesi provalio tu? Ja sam tu Fox videla Life, celu noć svaki dan. Da, i pritom imaš ono, ok, imaš ove neke koji tradicionalno imaju te filmove tipa Diva, recimo, i tako ti neki kanali, ali ja sam se frapirao kad sam vidio da Netflix ima celu kategoriju tih božićnih i to je, znači, pustiš i ono kao bukvalno ispiranje mozga, ono neverovatno nešto, znaš, i sve vreme se samo pitam to kao, uvek imaš to kao neki minimalni zaplet tipa ova je sa nekim likom koji je malo onako džiber, ali čak ni džiberi u tim filmovima nisu ono kao toliko odvratni. Kao što su nekad bili džiberi. Da, nisu kao ovi za ovog iritantni, nego kao i oni su onako ono umereno loši. Nisu za smrtnu kaznu. Nisu za smrtnu kaznu, da. Ovaj, a onda ovaj, kao ona je sa njim, ali ti vidiš da je ona dobra skroz i sve to i onda naleti na nekog lika u, ne znam sad, shopping molu i oni se tu nešto zgotive i vidiš da je taj lik pravi za nju jer su potpuno isti, ono samo je on muško, ona žensko. Ko bi rekao? Šone, otkrije božićne filmove, gotovi smo. Ne, tačno ga zamišljam u nekom fluffy crvenom duksu sa zvezdicama i irvasom koji ima nosić ovde i ima termočarapice isto, onako fluffy mekan i sedi pored Maje sa onim mušicama i kao gledaju Divu. A zaplet svih božićnih filmova je u stvari da Božić, ako se nešto ne desi nepredviđeno, ako se nešto ne desi da to popravi, Božić neće biti savršen. Da, Božić će propasti. Jeste, i da. To je svi pa to je ta presija kao i ovo White Lotus presija, idemo na more, moramo da bude sjajno na moru, moramo za Božić da bude teror sve sjajno. Teror sreće, teror sreće. Jeste. Jeste, da, ali sa druge strane negde kapiram da ima ljudi ono koji ovaj, verovatno samo puste takve kanale ili filmove i to onako totalno lagano za mozak, znači nemaš nikakvo cimanje, apsolutno i kao... Ovaj, na kraju obično Božić bude savršen. Pa na kraju, ono, taj neko ko je dobra strana, jel, u tom filmu, uvek se nekako izbori kao imaš, naravno, happy end. Nisam vidio takav film Božićni da ima, ono, da nema happy end. Ili barem zmajeve na kraju. Ali to bi bila revolucija u tom svetu Božićnih filmova, da nema happy end film. To bi rasturilo celu koncepciju. Koji si ono Grinch, kako zove Grinch? Grinch, da. Grinch. Bože, tako baš da eto, to mi je bilo... A imaš neki konkretan? Onako. Pa, kojih mislim, pet bi preporučio našim gledacima? Ne znaš kako se zovu uopšte. Ne, svi su isti nazivi, znaš, ono kao... Christmas. Ovaj, da, Love During Christmas, lupam sad. Čekaj, Redi, ali ti stvarno ono, imaš i razne streaming servise i kao verovatno skineš nekad neke filme. Sad moguće, se pretplatio na novi i pretplatio streaming. Pretplatio si se na novi, dakle, ma ja sam se ja pretplatio, ali nisi još ništa pogledao, ali ubedio me, Nenade, to 3 evra do kraja života da je dobra investicija. Tako da... A kako znaš da ćeš toliko zarađivati do kraja života, to je baš ti se ono zakopo. Ali nisi ti zakleo na Bibliji, ti možda kažeš nakon godinu dana ljudi, ja više. Nemam 3 evra više. Ljudi nemaju više 3 evra. E, moram da vam kažem nešto da vas pitam u stvari. I ako nekom se desilo ko gleda slično da mi se javi kako da rešim problem. Ja sam se pretplatila da na HBO. Ne, ja sam se pretplatila na HBO isto to kao nešto doživotno kad je samo što je stigao i kao bila... Click Pink. Bio nešto tipa promocije 4,5 evra, na primjer. I onda u jednom trenutku je me odlogovali kao pretplatite se. Ja non stop ukucavam one šifre i kao plaćam i počnem da gledam i onda mi stigne mail vaša pretplata je otkazana. Em što se plašim da će me sad uhapsiti zato što kao bukvalno kradem serije sa HBO-a jer ja ne plaćam to sad. A sad više ne mogu ni da se ulogujem, razumeš? Možda su ti otključali zbog Božića. Ali ja imam aplikaciju, ne kao SBB. Aha,
Okej. Rešite mi problem, molim. Rešite mi problem, molim. Možeš da novi podcast pokreneš. Troubleshooting with Jelisaveta. Muzika! Muzika. Muzika. Ne znam šta mi se desilo, ne znam da li primećujete da ne poštujem nešto mnogo strukturu i red koji smo imali do sada. Trebalo je knjige, kako se dobro sećam. Jeste, ali sam ja nešto sad bila u fazonu, ajmo muziku. Kao uvek muziku ostavimo za kraj i onda preletimo. I kao bila sam u fazonu, pa ne. Tako da se izvinjavamo našim gledalcima koji očekuju sad u sledećem poglavlju knjige, ono muzika. Jeste, sve je instrumentalno. Jeli savjeta je bukvalno u fazonu kao šibicar, gde muzika, gde muzika nije. I ovdje, dobro, aj sad opravdaj ovo rušenje strukture, daj neku jako dobru muziku. E, ja sam jako uzbuđena što u ovoj epizodi možemo da pričamo o domaćim izvođačima, i to čak tri domaći izvođača koji su u poslednje vreme ili bukvalno danas izbacili nove singlove, koji najavljuju njihove albume koje će izaći sledeće godine. To je nova srpska scena. Nova srpska scena. Čekaj, za to nije bilo već više puta. Imali smo svaki par godina novu. Svaki put to bude posle. Ovo je nova. Da. Najnovija. Ovo je najnovija. Krenula bih od Ive Lawrence, na primjer. Ona je danas baš izbacila spot za pesmu Hey. Nisi više isti. Da, mislim se tako zove. I potpuno je drugačija pesma od onoga što smo navikli od Ive. Ali i potpuno je drugi, iako nisam gledao još uvek spot, ali koliko čujem, potpuno je i spot drugačiji od svih prethodnih, jer u njemu, ko je bre u tom spotu? Ne, nisam ja, ovo je spot gde je samo Iva, ja sam u sledećem, ali to ćemo... Spoiler, to ćemo kad bude izašao spot, ja mislim u februaru. Ja sam mislio da... Do godine u videu. Do godine u Ivinom spotu, a u ovom spotu je Iva sama. Pesma je onako jako nežna, dirljiva balada. Spremite se da plačete. Tako je najviše voli. Čak i ona plače i izgleda pritom kao pre seksi ono Jessica Rabbit, baš je ono dobra i fotografija je dobra i nekako je sve vrlo svedeno, ona je sve vreme tu sama, svetlo je predivno. Seksi Jessica Rabbit je pleonazam. Jeste, ali morala sam tako da kažem. Okay. Da, jako mi svidela ta pesma, njen album izlazi početkom marta i baš se radujem. I super mi je što smo pričali u prvom, na primjer, podcastu kako izvođači sve više izbacuju samo singlove, ne izbacuju albume i evo našeg uticaja na delu. Nismo ih pogurali. Njen prvi album je, koliko mi se čini, on ima samo neki singlovi ili ima neki album? Imala je neki album pre, ja mislim na engleskom, ispravi me sada ako grešim. Ne, mislim da ne grešiš. Imala je na engleskom, što mi je drago da se vratila srpskom jeziku, jer kao ne možeš odmah kao debi album da ti bude na engleskom. Ma okej, da razumemo bre reči. Moraš da osvojiš prvo domaća srca publike ovde, u, ne samo u Srbiji, nego u regionu, pa tek onda da guraš dalje. Da. Mada je ponovo sad napravila, i to mi se i svidjelo, ovu jednu pesmu je napravila i na srpskom i na engleskom, od 2 do 4, ja mislim da se zove, i okej, bolje mi zvuči na srpskom, ali mi je okej i na engleskom. To je radila sa Jason Derulo. To je u okviru, na primjer, neki sradnja, mislim, sa Tuborgom, na primjer, s kim? Pa ne znam sad, nemam pojma. Nema veze. Svakako, drago mi je da je nekako iskoračila, da je napravila korak dalje u svom stvaralaštvu i da je napravila nešto potpuno drugačije od... Kakav ti je ovaj vokabular koji koristiš? Stvaralaštvo. Korak dalje u svom stvaralaštvu. Šta je tu lošo? Moraš da kažeš normalnim rečnikom. Jel ovo RTS Trezor? Da. Ali pusti sad to, daj bre, zaintrigira ljude. Kakav je taj spot? Ja sad treba čekam i naši gledalci do februara. Ti si rekla da taj spot izlazi ovih dana. Ne. Možemo da pričamo i u sledećoj epizodi o Ivi Lawrence. Moramo sad da sve... Ne mogu da spojlujem ženi spot, čoveče, ništa nije ni krenulo. Čekaj, ti si ubica. Ma dobro, šta realno može da bude? Ko jaše zmaja? Ne jašemo zmajeve, ali pojavljuju se neke divne žene u spotu i ja sam baš srećna i počasovana što sam deo te priče i neću da pričam dalje o tome, hoću da iznese iznenade ljudi. Ali okačila si fotografije. Okačila sam fotografije, jednu crno-belu, ništa sam nisam otkrila. Ništa se ne vidi. Okej, dobro. Ali da se vratimo na pesmu koja je aktualna, znači pogledajte. Ja sam isto slušao i super mi je. I ova nova, nisam plakao. Jebi ga, ja ne plačem na pesme, retko kad plačem. Jedino na ovu Marta od Toma Vejca, ali okej. Okay. Ti plačeš Indiana Jones. Kao, već je gotov, kad će peti deo. Super je pesma, drago mi je da se vratio taj neki, ne znam nije kako, koji pop. To žanr? Pop. Ja bih rekao pop. A kad kažeš pop, znaš šta pop. Ti je sve širok pop. Širok je pojem. Da, ali baš dobar pop. I Goca Tržan, neko će reći da je pop. Da, Goca Tržan je bila pop. Moderni, savremeni pop. Sa primesama nekog tu R&B, nešto. Ono što su nekad K2 bile. Ja sam se ja vratio kod ti u 90.
i neku godinu. Ali ne, K2 su 90. To je najbliža referenca koju ima. Ovo je 96. 7. K2, ja sam išao 92. 3. Ali ja sam morao da se vratim na K2, jer mi nemamo taj žanr na srpskom. Ili imam, ili grešim? Pa sad ga imamo. Pa to ti kažem, znaš koji je period prošao od K2 do danas? Samo između Ana Stanić. Pa šta između Ana Stanić? Ana Stanić je isto kad i K2. Svaste, to je ista generacija. Ogromna jedna rupčaga koja nema popa. Bila je ona nekde 2008. 9. 10. Oni super talas je bio kad se pojavila Zemlja gruva, svi na pod, izdrži ribice. Jest. Bilo je tu nekih... Tačno. To okay, je ali... delovalo kao će biti početak nečega jako krupnog i onda je to zamrlo jako brzo. To je nova srpska scena. Pa to je bila neka... To je bila, da. Ok, dobro. Jest. Ali vidiš kao moraš da se prisjetiš kao da, bilo je to. Znači nemamo ga kao da ti znaš, kao tu postoje sad svi ono kao godinama već, kao i to se builduje i sad kao... Da, ali iz nekog razloga se taj pop tog tipa slabo prima kod ne nas. Ne prima se. Ne prima se iz nekog razloga, ne znam zašto, vidjet ćemo da će to se promeni, ko zna, ali u poslednjih ono x decenija nije baš ovaj... I drago mi je, znaš zašto mi je drago, sad ćemo da pričamo i o drugoj jednoj umetnici koja je izbacila ovaj svoj singl. Drago mi je da se pomerilo od onoga da ti čim čuješ početke pesme, odmah znaš da je neki IDJ, odmah znaš da je, jer toga ima koliko hoćeš. Mm. I to je toliko dosadno, kao božićni filmovi, znači sve na isti, sve na isti kalup i kao ovo je isto pop, ali vidiš da je nešto... Da. Drugačije je nekako, autentično je u odnosu na more nekih stvaralaca. Da, Cobi, jesi ti radio ovaj božićni film? Cobi je radio ovu sledeću pesmu, Cobi zna i da napravi pesmu, da nećemo tako. Ne, čuje se na početku pesme. Čuje se. Čuje se. Ne, za ovu sledeću što ćemo... Za Bojanu Vunturišić. Da, se tu čuje, da. Onda ja to nisam čuo. Baš srećni dani za ljude poput mene, jer ja sam stvarno veliki fan jedne i druge... a Bojanu isto jako volim i kad sam danas, u stvari pre neki dan sam samo videla vizual da je objavila na Instagramu i bila sam yes! I pesma mi se stvarno svidela, onako vrlo ti brzo uđe u glavu ritam. Plus je malo i ona promenila fazon. Jeste. Krenula je u neku vrstu repa. Ne znam kako, mislim, jeste da. Rap, da. Hip-hop. Ja moram da priznam da mi malo ima i uticaja baš Zemlje gruva i... Ma ima uticaja, znaš koga ima uticaja? Ima uticaja Beyoncé. Beyoncé, Jay-Z, ja isto kad je počela pesma kao ovo je Beyoncé, kao da, tako da. Mi zvučalo. Da, kako se zove pesma, Beše? Ljubav. A Ljubav, ok, da. Da, to je izašlo, mi ovo snimamo u petak, to je bukvalno danas izašlo. Da, jutro se izašla pesma. I, kad će album? Album isto izlazi sledećeg. Pisala sam i nije mi videla još ovaj poruku. Ajde, Bojan, Bojan, ako gledaš popkaste, odgovori ili javi u komentarima kad izlazi. Izlazi album. Dobro, eto, to je preporuka. Da, preporuka, ali mi je, samo da kažemo da je i spot onako baš dobar, znači oni su ga snimali na raznim nekim lokacijama. To ne znam. Ja sam slušao samo na Spotify, nisam pustio da spavim. Nešto je napisala da se vratila u svoj rodni... Zato nisi čuo Cobi traku. A šta, na Spotify-u nema Cobijevog dela? Nema. Moguće ne, da nema. Ne, ima Cobijevog dela, nego nema, ne čuje se pa Cobi. Pa to, taj intro. Kaže da je otišla do glavnog grada mog univerzuma u prvi zagrljaj i da se ponovo rodim. Znači, to je neki grad, sad ne znam koji je, nisam videla ovde. Zaboravila sam da pročitam na vreme, kako sam neobaveštena, užas. Super mi je, baš onako zvuči kao što bi zamislio ženskog Cobija. Mm-hmm. Ako tako ovaj mogu da kažem. Ne. Šta? Ne. Pa osjeća se Cobi, ali nije, ne pa, preterano da ode u narodnjak. Pa mešavina Cobija i Jay-Z-a na Balkanu, ono. Ali bred, baš kao da liči na nju. Znači nije mi kao... Cobi. Baš mi je Bojana, nije mi Cobi. Nije ona izgubila identitet. Ne, nisam htio da kažem da se ne čuje Bojana, nego hoću da kažem, osjeća se Cobi, ali onako ženski, umereno. Aha. I čekaj, kojim beše samplom počinje pesma? Beti Đorđević, počnemo ljubav iz početka. Da. Dobro. To je isto dobra fora, u startu te Cooper, svi znaju tu melodiju, ovom ti bude onako toplo oko srca. Mislim da to je marketing. Jeste, marketing je onako od dobrovolje i onda kreće dinge rap. Dobro. I treća. Ne grupa, manje važna. Treća grupa. Muškarci ovog puta, band Butch Cassidy, konačno izbacio svoj singl koji zove Curima po asfaltu i oni imaju spot koji smo bili pozvani na promociju. To nije ni grupa. Ne, oni su, da, ali moram da kažem, stvarno, oni su imali promociju tog spota
onog dana kad je u isto u istu satnicu kad su igrali Srbija Švajcarska na svetskom prvenstvu. Marko je bio duboko šok, znači nje mene je zabrinuo. Ja sam pisao Luki, kao jeste vi normalni, kao znaš da u petak u 8 igraju Srbija Švajcarska i kao ja bih stvarno rado došao, da li ste realni? Tako da nismo otišli iz mada kako smo igrali boje smo otišli. Stvarno. Bukvalno, sad kad malo razmisliš da lepše bi ti bilo. Bukvalno su ljudi uradili najbolju stvar na svetu, oni su predosetili šta će se desiti, napravili žurku sad s besplatnim pićem da promovišu svoju muziku. Jel bio neko? Da. Ja sam bila tad u Parizu. Pa to niko nije bio, ti kažem. Nisi ti bila. Ali ja da sam bila, ja bi otišla. Nije, gledala bi s nama tekno. Kakav je spot, kakva je pesma? Ajmo tako. Spot je do jaja. Radim standardna ekipa Luka Trajković i Vedrana. Meni se jako sviđa. Pesma mi se isto tako sviđa zato što je nekako otišla i ona korak dalje, nekako je zbiljnija. Malo su se odmakli od priče u ljubavi. Nije u klabingu, da. Nije u klabingu. Ali jako naglo počinje pesma. Ja pomislim kao neka greška, odmah kreće je vokal, nema tvog uvoda i onako mi je delovalo čudno i baš smo to komentarisao. Meni nije na prvo slušanje bila, čak možda ni na drugo, ali od trećeg mi je baš onako lepo izvozala. Da, meni je na 78. slušanje super, ono, od kad Maja ispira tom pesmom po ceo dan. A ti je puštaš Božiće, filmove, ne na devu. Bože, vi ćete da se pokoljete ona jedan dan. Ona se toliko naložila na tu pesmu da je sluša ono non stop, tako da super je stvar. Mislim, catchy je i imate dobre stihove koje onako zapamtiš. Mislim, to se meni sviđa kod njih što kao otprilike bukvalno rečenice koje izgovaraš u životu, oni naprave stihove od toga i lako ih zapamtiš, tako da Možeš da se prepoznaš vrlo lako. Spot, da, spot sam gledao, ali nisam ga nešto ni upamtio toliko, ali zato pesmu baš sam zapamtio. Da, ja mislim da je spot rađen snimljen filmskom trakom, kao što je sad kao postao standard u njihovim spotovima, kao što, wow, brate, to jeste do jaja, ono, ko može još da se pohvali time da nekako baš ima jedan ozbiljan umetnički aspekt i sam spota, a i muzika koju stvari, to mi je baš do jaja nekako. Meni je okej što su nekako skrenuli. Pričali smo onaj put kako Arctic Monkeys su svaki put drugačiji. Ne znam kakav će biti ovaj album, će biti skroz drugačiji. Meni nisu toliko radikalno drugačije. Meni je ovo baš drugačije, ne znam. Meni, iskreno, ne leži mi toliko kao ono pre, jer ja sam malo tvrđi lik, ja volim gitare i tako to. I ti voliš clubbing, ti si voliš da džuskaš. Ja volim i da džuskam i sve to i volim malo, synth pop nije za mene, znaš, previše mi je mekano to. Ti si na motori tuče. Da. Da, ali to sam samo ja, ne kažem da je loše. Alen Islamović motori kao. Alen Islamović, pevamo motori. To. Motori! E vidiš, to bi bilo dobro kad bi bio neki Butch Cassidy featuring Alen Islamović. Bože me sačuvaj. Ja bih to volio da čujem. Ako gledate ovo, Luka. evo jedna ideja gratis. Ostanite uz ovaj kanal. Da. Biće još ideje. I za kraj moram samo jednu stvar da kažem. Znate kako sam prije mjesec dana kukala kako je Phantom, ne znam da li će da ima neki koncert, hoću da ga slušamo uživo. E pa sljedeće nedelje, tipa 27.8. Nastupa Z++ u Beogradu i jedan od gostiju će biti Phantom i ja se jako radujem. Eto, dobro, pa u to hangaru, je isto neki da. Synth pop koji ja se trudim da mi se onako baš svidi, a za sad mi se samo sviđa. I to je okej za sada. Da. Dobro, idemo. Jel slušaš neku muziku ovde? Vas dvojica? Jeste, evo ja sam slušao, mogu ja da krenem. Stroma je belgijski muzičar, ne znam koji bi to žanr mogao da se, ima tu malo i rapa, ima malo ima i R&B-a i funka i popa recimo. On je objavio album posle nekoliko godina pauze i ja sam jako srećen jer nekako jako sam volao njegov prošli album i to vreme sam ga dosta slušao i on je nekako, to je meni isto negde emotivno jer tad mi se rodila starija ćerka i baš i to je prve dane su obeležili ono, jedan album Lily Allen sam slušao, drugi album je bio njegov. Jesi bio i na koncertu? Jesam i to ono, stvarno sam uspeo onako da ubedim ženu jer tad smo stvarno imali ono bebu, ono paplike kao vi sada, ali ono, pustila me da odem na exit i to je bio onako divan koncert i onda sam malo te ne zaboravio na njega jer godinama ga nisam ništa od njega novo čuo i objavio je prošlog meseca novi album i sjajan je, bukvalno onako nastavio tamo gde je stao, tako da otprilike evo, samo imam da kažem da ono ljudi obrate pažnju na njega. Dobro. A kad završiš gledanje božićnih filmova, što ti slušaš? Kad smo već kod belgijskih izvođača. Da, osim gomile božićnih filmova u poslednjih ono, ne znam koliko mesec dana, da, mislim da je taj singl izašao malo nakon našeg prethodnog podcasta, pa nisam pričao o njemu. Metallica izbacila novu pesmu. Slavi Srbijo, slavi svete. Ja to nisam vidio.
Kako ne znaš, pa komentari se, nismo s tobom. Ti nisi vidio Nenadov najslađi status na svetu kad je objavio taj single? Da, da, baš sam prokomentarisao to. Halo ovaj. Metal policija. Verovatno sam bio u pelenama. Možda si bio zauzet, da, tih dana. Da, možda to nije baš neka uspavanka, možda ne bi baš ono u kući to glasno da slušaš, ali da, stvarno, dobra je pesma. Pesma, da, zove se Lux Eterna pesma i na, bit će na njihovom albumu koji trebao da izađu u aprilu, čini mi se sledeće godine, ovaj, 72 Seasons se zove album i koncept je otprilike da, mislim, tih, taj broj 72 se odnosi na, zapravo to je 18 godina, kao 72 puta 4 godišnja doba. To je kao 18 godina i zapravo oni pričaju o tom periodu nekom u kojem se formiraš kao ličnost na bilo koji način. Ovaj, nisu baš elaborirali previše taj koncept, ali to je kao neka priča. I na omotu će biti neka kolevka sa nekim još detaljima i ta neka onako jaka žuta boja im je kao sad light motiv cele kampanje. Ovaj, i ova pesma prva koju su izbacili je bukvalno ono kao Kill Em All fazon, samo sa boljom produkcijom. Ono, baš su se vratili tom nekom izvornom zvuku, mislim, ne znam kakav će ostatak albuma da bude, ali prilično onako treši pesma. E, a recimo, ja imam dilemu, pošto mnogi pričaju kako Lars Ulrich već godinama ne može da postigne onu brzinu u nekim pesmama kao što je nekada mogao, hoće on ovo moći da svira, jer dosta je jak ritam. Pa jeste, da, mislim, i on je ovaj imao, mislim, nedavno jedan klip gde je kao svirao baš taj deo, tako da mislim da ovo i dalje nije toliko, znaš, ono, zahtevno za njega. Ovaj, mada, ipak, znaš, treba imati u vidu i da su oni u godinama, tako da, ovaj, negde vidjet ćemo dok li će moći, znaš, ipak je to malo ekstremnija muzika, a oni nisu otišli, ono, kao, ne sviraju sad, na primjer, load i reload, pa da su ušli u neke laganije vode, nego sad su se vratili i baš onako žestokom zvuku ponovo, tako da ne znam dok li će moći tako da izdrže, ovaj, morat će malo da treniraju više, verovatno. Ovaj, ili da se raspadnu ko Slayer, ono kao u jednom trenutku kad skapiraju da ne mogu više tako da sviraju. Pa moraju da treniraju ko Zdravko Čolić, viš kako on peva svaki put isto. Ali Čola ne mora da lupa bubnjeve. Ali znaš ti šta on mora da izvuče? A dobro, da. Ima koje su to da, lage. A ste gledali ono Mick Jagger što pred turneju ima ono neke koreografe, trči ne znam koliko kilometra dnevno, bošnjaci i ne znam koja sve vežba ima. Moraš da se baviš time ono ozbiljno. Da se baš iscimaš. Da, naročito ako si najveći metal band na svetu i, ovaj, i snimaš malo žešću muziku, tako da ovaj, morat će da poradi malo na kondiciji. Mm. Ne, oni čim su prevazišli svoje probleme unutarnje, one svađe i sve, što je isto ima dokumentarac super, jeste, da. Super o tome. Ovaj, oni su nekako, baš mi je drago da se nisu, ako se tad nisu raspali, nisu, ja mislim da... Nisu, da, oni su posle toga zapravo procvetali, mislim, jer to je bilo u periodu kad su snimali svoj najgori album, Saint Anger, da, pljujte me u komentaru slobodno. On nije toliko loš. Ovaj... Pa najgori, ali dobro. Pa dobro, ali da. Ali produkcija je katastrofa, jeste, nekak, mislim, ono, čuješ taj... kantu neko sve vreme. Bukali, ali kanto, oni su namerno napravili kantu baš zato da bi zvučali kao 20 godina ranije kad se kao navodno se čula kanta. Lupala kanta. Ali nije se čula nije tako kanta. Nije to ta kanta, da, mislim, čak i da se vratiš ti unazad na te. Ne kante, nisam kao što su nekad ne bila. Može ta kanta da zvučio. Ti možeš, često se desi da ljudi naprave, naročito ti neki ovaj... istripovani da naprave preteranu produkciju, mislim najklasičniji primjer je Axl Rose i njegova Chinese Democracy koji je ispao na kraju mislim bez veze albuma. A snimali ga 15 godina. 15 godina produkcije i u međuvremenu ko zna koliko puta je on jednu te istu pesmu ono prepravljao i napravio na kraju čudovište neko koje ničemu ne voli. Jeste, da, sad to je naš pitanje, ovaj, imaš i neke bendove koji ono se vrate malo tim korenima i u produkcijskom smislu, pa to hoće da zvuče onako sirovo. Znači, kao ovo sad nije kanta, a? Ovo nije kanta, ovo je slična produkcija koliko sam mogao da primetim kao na prethodnom albumu, onom Hardwired-u, i meni se to sviđa, ta produkcija je dobra, ono, ja volim, mislim, sve zavisi od benda, ali kod Metallica, recimo, volim da zvuči čisto i jasno, ono. Ma znači, i oni su, i oni se menjaju malo od albuma do albuma. Menjaju se, da, mislim, i oni... Ne toliko kao Arctic Monkeys. Da, meni oni sad onako drugu mladost proživljavaju, čini mi se, jer kao imao si ono, kao te neke albume gde su malo lutali, imao si
kao kulminaciju tog lutanja taj St. Anger i posle toga je bilo ili će da se raspadnu ili će da odu psihologa i psihijatra. Ali oni vjerojatno vidi po publici šta, na šta najbolje reaguje i onda vjerojatno su shvatili da publika želi neke stare albume i nešto tog tipa. Jeste, da, mislim, ja ne očekujem da će oni snime novi Master of Puppets više nikad, to je prosto neki zvuk koji je iza njih, ali sviđa mi se kako stare. Ono... Morati kao da sam se setio digresija i taj dokumentarac. Pre neki dan sam trčao i kao ajde da slušam neki podcast i vidim da je Dave Mustaine iz Megadeta kod Joe Rogan. Rekao ajde baš da malo slušam neke anegdote, priče, šta se može ispriča neko koja je takva zvezda. Oni su prvih 40 minuta pričali samo o kung fu, o taekwondo, o full kontaktu i jiu-jitsu. A zašto ga Joe Rogan navukao? Pa ovo ima crni pojas iz svih tih borilačkih sportova, to nisam pojma imao. On se bavi milion stvari. Znači, ono, ja kao čekam, ok, to je mali uvod, sad će da krenu neke. Ne, kao lik je pričao 40 minuta samo o nekim velikim majstorima ove borbe, čak i Kro Kapa spomenju u nekom trenutku. Znači, tako da sam ugasio. On se bavi time i bavi se biznisom. On ima neku fabriku za proizvodnju prostetičkih pomagala za ljude koji izgube ruku, nogu, svašta nešto. Mislim, bavi se čovjek ono gomilom stvari. Ne, veliko da... poštovanje mi baš nije zanimalo, baš sam očekivao potpuno drugu stvar. Da, da, kao da pričaju kako je Metallica izbacila. Pa to je u svemu dobar, sem u tome da bude u Metallici. To je... Da, kida sve ostale stvari. Pa dobro, pazi, on je ono izbačen iz Metallike i napravio je bend koji je zajedno sa Metallicom u top... to je Big Four trash metal. To je jedini uradio još Bajaga kad izaš iz čorbe. Da, tako je, ja sam i napisao još Dejan davno da je... Dejan Cukić je probao, nije uspeo. Da, on je Bajaga metala. Ja nisam nikad, ja sam baš onako najklasičniji, znači od Big Four i ja samo mi je Metallica nekako. Nisam ja toliko nikad bio u metal. Pa dobro, da, mislim, nije to sad ovaj, znaš... Metallica je kao tu ono najveće ime i jedan od najvećih bendova generalno i kao negde su svi došli u dodir sa njom pre ili kasnije, a ovamo imaš, znaš, Slayer, Anthrax i Megadeth koji su opet nekako nisu iskočili iz tih granica metala na taj način kao što je Metallica. Ja sam detetu kupio već majicu Metallica i ona će doći da sam vidio. Ali zato što je Metallica umela da ubode čak i te balade, to je bila priča kako si 90-ih morao, ako želiš da dođeš do nekog novog kruga fanova, pogotovo devojaka, da imaš to neki od ono, Wind of Change do Don't Cry do, ne znam, Unforgiven, da, tako i Nothing Else Matters, tako da možda je to bila greška što nisu ovi ostali imali. A, sad ćemo dobro, da vidimo je li ima na ovom albumu balada, neka ćemo, power balad. Da. Na prethodnom su imali onako takve neke pesme, malo laganije, ali koje udaraju, ali ovaj, vidjet ćemo novom, tako da ovi, da, znači Metallica, novi single i slušao sam besomučno u posljednjih mjesec dana neki album koji je izašao letos, čini mi se, opet Belgijanci, samo malo drugačija priča. Zove se band Brutus i objavili su album koji se zove Unision Life i to je band koji je ajde da kažemo, mislim, ono, sad je u nekom post-rock fazonu, samo malo brže i malo dinamičnije nego što bi zamislio neki klasičan post-rock band. Imaju, kako zamišljate post-rock imaju vokal, bandove? Imaju vokale, za razliku od dosta post-rock bendova koji nemaju. Ovaj, uglavnom, super je album zato što imaju pevačicu koja ima jako zanimljiv glas i ona je istovremeno i bubnjarka u bendu. I... cela ta kombinacija ono, ovaj, tog nekog zvuka koji prave i njenog vokala je fantastičan potpuno. Mislim, bukvalno ne znam sad kako bih opisao, to prosto je najbolje da se čuje. I imaju od tih nekih potpuno onako laganih pesama koje bi mogao da čuješ i neki, ovaj, kod nekih potpuno indie bendova koji nemaju veze sa metalom. Ovo je kao onako marginalno je metal band, ali bukvalno može da prođe i kod ljudi koji ne slušaju metal. Meni je jako zanimljivo kod tebe što ti jako lepo pričaš o muzici, jako lepo pišeš status o muzici, jako ljudskim rečnikom, jako me lepo zainteresuješ. Ja budem u fazonu, da, ovo je baš, ima smisla, aj baš da pustim. I onda kao, jebote, šta je ovo? Koji si realan čoveče. Ono. Dosta puta se ne nadam ovim preporukama. Da, tako da ja često bih ostao na tvojim tekstima kao, evo ti like, samo da ne moram da puštam. Ja uvek pročitam njegove status i lajkujem i prokomentarišem uživo, ali nikad ne kliknem da pustim to što je. E, ovo stvarno pustite jer nije nešto što je agresivno u tom smislu, nije kao metal, stvarno imaju pesme koje, mislim, možete i recimo vi da slušate. Ajmo test, znači poslaćeš mi jednu pesmu, sa to, znači neću da istražujem ja da se tamo stresiram, znači jednu pesmu koju smatraš da je nežna i za koju smatraš da me ne bi nasekirala, da ja čujem. I onda ću ja
najbolja pesma. Pa mislim, znaš ti šta sluša, bre, ono, ono vrištanje, ono, ono ne katastrofa. Ne, ne, nema, stvarno ima devojka jako lep glas i lepo je produkcija urađena, nekako ovaj, nije čak ni njen glas u tom nekom prvom, u prvom planu, kao što često bude kod vokala, i onda još malo dobiješ na celoj atmosferi, ovaj, jer kapiram da su snimali verovatno ovaj, zvuči mi album kao da su ga snimali, ono, ušli u studio i snimili svoju probu, tako deluje. I onda imaš malo taj glas koji je uvučen u pozadinu i onako baš daje dobar šmek. Jesi probao nekad da možda pustiš neki božićni film na Hallmarku, a da utišaš i da onda pustiš neku tu tvoju muziku? Da, bi se desilo. To je bio dobar spoj. Nisam, ali sam, čitao sam često neke ono knjige za koje se ispostavi da su tako neka ono boza i bez veze, a slušam neku muziku koja je potpuno oprična. To onda kompenzuje tome, to što da. Knjiga nema, onda to nije jeste, loše. Jeste, da. Da, može da pojača zapravo ceo doživlje dok čitaš takvu knjigu. Pa da, ali ja potpuno zamišljam, na primjer, Nenada dok tako ide ulicom sa slušalicama, ima tu neku facicu kao polu nasmenu i kao tam, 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 hoda, a unutra go kill, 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 kill. Destroy. Da, boš, Satan. Da, uopšte kao ne, nema na njegove ekspresiji uopšte toga. Ulazi u pekaru, dobar dan, daćete mi burek, prijetno, kill, kill, genocide. Pa dobro, ali ljudi, objavljena je ona studija gde su kao istraživali baš to i kao da... Metalci su najbolji ljudi, je to? Ne, da su najbolji ljudi, nego kao ovaj, da dosta zapravo stresa izbaciš i oslobodiš se i često budu kao totalno ovako, inače pozitivni ljudi, da tako kažem. Ma da, ti si bre ova plaćenje pozitive pa kod nas, da. Mislim. Što ne normala. Ja kad ponedeljkom ja, snimam ali... podcast s tobom, ja ne znam gde će od optimizma i ono, radosti. Ne konkretno ja, ali... Ovaj da, uglavnom ume to baš da rastereti ono stresa, eto to ono iz svog iskustva mogu tebi da kažem. Tebi je muzika i Facebook statusi tvoji i komentari tvoji. Pa ajde Facebook. Tako da Face sad ono baš u posljednje vreme slabo. Zato što zen, sam... zen, u zen da. Fazi si. Pa prošla je pa priča oko vakcina. Mislim i da ima vezi sa tim što sam blokirao gomilu ljudi u posljednje vreme. Gomilu mentola. To ti nije loše. Ti, Viktor, si slušao nešto osim nekih uspavanki? Ne, ne, nisam. Ja sam pričao isto zajedno o ovome. Zajedno smo pričali. A vi ste to kao tandem, okej. Okay. Da, mi smo tandem bili. E, ja samo moram onda dok pričam o muzici da još jednu priču ispričam. Bukvalno danas kad sam išao da uzem ovi Dux Conversov, vidim... prodaju se ploče, neki štand, i vidim kao neko je 20% popust, rekao ja baš da vidim šta ima od ploča, ja tu priđem i momak koji radi kao ej, Newsnet baci 5 i tu krenemo da pričamo, dečko jako voli naš podcast i naš sajt, i tu malo nešto pričamo o tome, filmovi, serije, ja mu baš kažem da danas snimamo podcast i ja odaberem ovu ploču Black Keys-a i ja da izvodim pare i on kaže ne, kao dozvoli, molim te, ja hoću da te častim, i ja pokušao da ga ubedim da me ne časti, ali on je insistirao, tako da hoću da mu se javno zahvalim. Nikola se zove, ili ti Johnny. Nikola, nije uopšte jeftin. Nije uopšte jeftin, stvarno, i pritom jako mi je ovde negde, ovo mi ima i neku emotivnu vrednost, osim tog razgovora, njegovog gesta, i na vas me ovaj album podsjeća. Ja ne znam koliko se sećate, ovaj album je izašao 2019. godine, mi smo tog leta baš dosta putovali. Jeste, da, i slušali smo mi taj smo album. Kolima, ja mislim, 3-4 puta cijel album preslušali, ti si je često insistirala da pustim Black Keys kad smo išli u Bujanovac i Vranje i Pirot, tako da me te pesme i na vas podsjećaju, tako da je to i zato meni jako zanimljivo i hvala ti puno. I ja sam inače vidio sad kad sam dolazio da on radi neke jako zanimljive crteže i prodaje ih, tako da ćemo ostaviti linka njegovom Instagram nalogu i čekirajte, stvarno ima jako lepe crteže. I Carski. Johnny, hvala još jedan put. I, ja samo da pitam kad je okej da ja odem da kupim neku ploču. Johnny, brate, javi kad radiš, ono, da odem slučajno da se prošetam, da kupim. Pa on je imao, tu jednu ploču koju hteo da pokloni, ja, žao mi, ja sam ispunio došao. Ispunio je kvotu za poklonjenje. Pozajmiću ti. Dobro, ne moram ja ove godine, mogu sledeće. Čak, početi, ovi iz maskoma slušaju kao šta bre džabe ploča. Alo bre, vraćaj. Nemojte da sredimo liku otkaz. On je čak znao da imamo ovi njegov naredni album koji ti do duše imaš, tako da eto, sad imamo, tako da možemo unazad, da idemo da... Diskografiju skupljamo. Diskografiju. Da, ja bi onaj... pa ti naruči, evo, Johnny, evo ti ovdje sad naručiš šta planiraš. Ili Brothers.
Može pa da, dobro, dogovoren. Baš lepo ovo što si rekao za nas. Ja sam mislio da ćeš kažeš i vi ste isto nula dinara. Ali, nije bila neka favorica, baš sam shvatio, to sam tek kad sam tu ploču uzeo se setio kao pa da, pa mi smo ovo bre slušali baš mnogo puta, do duše, tad je mislim Nenad bio na ljestvici, tako da me taj album podsjeća na sve osim na Nenada. Eto ti sad. Fuck. Dobro. Ćemo pređemo onda... Šta smo čitali? Šta smo čitali? Hoćeš ti šta si čitao, pošto vidim da si se već spremio. Čitao sam ovaj... Da ćeš da, mi je. Čitao sam jedan strip i jednu, to jest ovaj grafička novela, u stvari. Ja ne volim kad kažu grafička novela. Zvuči pretencijozno. Da, u fazonu, ok, kapiram. Luksuzni strip. Jeste novela, ali grafička je i strip, novela. Brate, što je strip loš? Mislim, strip jeste, je strava. Da. Ej, to ali, možemo se zahvalimo Darkwoodu u startu. To sam teo da kažem. Da, carevi iz Darkwooda su nas kontaktirali. Jeste, i poslali su nam jedan paket, onako lep, vaš izdanja. Njihovih. Mene su kontaktirali, moram da kažem, i pitali su me, hoćete kao da vam pošaljemo nešto što vi hoćete ili hoćete da vas iznenadimo, ja sam rekao iznenadite. Da, nek naprave oni svoje izbore. Eto, eto. Super, mislim, bar ovo što sam ja čitao, ali nekako meni ovaj, čak i onako malo, znaš, fancy zvuči grafička novela. Pa zato me nervira. Kao imaš monokal i čitaš grafičku novelu. A vam se kao pitaju te negde kao, šta čitaš? Poznam, pa kao čitam neke grafičke novele. Da, da. Baš je pretencija. Ne mogu sad. A to je zbog toga što je kao, ljudi ne prihvataju strip kad kažeš da je to nešto ozbiljno, a može bude jako ozbiljno. Može, i jako ali da ljudi su često u fazonu da to kao nešto za klince. Ja moram da kažem, baš kako sam sad spomenuo u ovom podcastu, da sam bio u Belgiji 2013. i da sam tamo se prvi put suočio kolika je to ono, pop kultura i subkultura. Tako je, oni imaju jako scenu. Jeste, ali što imaju jako scenu i što gledaš silne murale, kao to shvataš da ide, kao možda je to neko napravio i da bude turistička atrakcija, ali toliko sam u Briselu video knjižara koje prodaju samo grafičke novele, ali to su knjižare ogromne, gde to na stotine, na hiljade različitih. Ja sam čisto ušao, ja stvarno nisam neko ko previše to čita, mislim kad kažem previše skoro uopšte, ali me čisto zanimalo da vidim kako izgledaju te knjižare i ono je stvarno fenomenalno. Mm. Meni postoji jedna od stvari za koje mi je krivo što, na primjer, ne čitam ili ne gledam, a to su grafičke novele i stripovi, posebno zato što moj tata ima gomilu stripova ono, na gajbi i kao veliki je fan toga i sve vreme osjećam da mi nekako fali toga. Pa ali sad ne. Možeš da uzmeš pa neke od ovih. Pa znam, ali nekako, znaš ono... Ja bih volela, ali suštinski sam zvonu, nisam baš... Meni je super što smo dobili ove neke mange i što sam od Viktora donao taj paket i ja sam otvorio i Viktor je prošao kao, znaš se mange čitaju s desna na levo, kao jeste, kao ne stvarno. Da, kao u Japanu. Ja sam ono, 15 sekundi mislio da me lik loži. Ne. Okrećem se svih strana, ali da. Ne, mange se... Proverio sam, nisam je lagao. Da, da. Pa da, što bi te lagao? Ti, Elisaveti bi eksplodirao mozak. Meni upravo eksplodirao mozak, šta si rekao, kako da čitam? Pa, dodaj ovo da prelista, ajde tamo da prelista da vidiš. Mislim, to je zanimljivo. Čak i piše. Ja čitam prvi deo čak ovoga. Čak i piše ovde da se čita, vidiš, piše lepo ti na koricama da se ne čita. Ja sam mislio da to svi znaju, nego sam tebi rekao, pošto znam da ne čitaš stripove, pa kao to, ali onda ispostavilo se da verovatno dosta ljudi ni ne zna da se... Kako ovako da čitam? Ovo je super. Ovo je podcast sam po sebi, ili Saveta čita mangu. Jeste, da, ili Saveta čita mange. Dobro, okej. Okay. Ne samo da se čita od zadnje strane, nego i same slike. Treba da čitaš ne s leva na desno, jeste, nego s desna ali, na levo. Da, od dole desno ideš na gore. Ali recimo, ne znam da li je od dole, mislim da je... Da. Od... Čekaj, evo, oni su mi stavili broj 1. Od gore, pa to, pa... Ali čekaj, kako ovde je ovo logično? Je... Ovde je 1, pa je ovde 2, pa je ovde 3 Ne. Ne, imaš ne. Na gledaj svakom, jednu stranu. Da. Jednu stranu gledaj i gledaj brojeve na jednoj strani. Da. Nema. Sveti, aha, sveti evo ga, Bu je broj 2, okej. Okay. Da, eto. Ovo je kao ono u maratoncima kad ovaj Mirko vidi ton filmove prvi put u životu i obne vidi. Sveti lepo piše. Ove, tako da, okej. Okay. Ludilo, a? Ludilo. Tvoj život više neće biti isti ili savjeta posle ovoga. Da, čita za sledeći podcast ovoj mangi, pa će nam prepričati. To je, ja mislim, zato što neki put, mislim, ne neki put, nego stripovi su tako nacrtani, često, tako da sa jednog slajda prelazi na drugi. Dobro. I mislim kao prelazi nečija ruka, bude, noga, da. Ne znam nija šta. I morali bi sve da prave u ogledalu sada da bi, lupam se, nama u zapadnoj Evropi, na zapadnoj hemisferi bilo logično da čitamo kako čitamo, a ne kao u Japanu. I onda su se odlučili još davno da ne rade to. Nego i, samo ovo da neću okrem. Da čitam, samo da vam kažem jer sam se već uplašila. Pa to je verovatno neka horor. To je, da jeste. Okay. Pa i spirala dobro. Užasa se zove. Htjeli ste da me namestite? Dobro. Dobro, nećemo. Ne, nećemo
da te sikiram, okej. Okay. Može nešto, mogu stvarno hoću pročitam jedan grafički. Ali nešto nežno, ako može neka manga ali ljubavna. Pa bre, da si video čoveka izlazi mu nešto iz očiju i usta, ne. Rom-com manga. Ima, dobili smo i nešto o lokvanjima, ne znam kako se beše zove, e, tako evo da. Evo ovde crni lokvanj. E, možda je to nešto što nije horor. Ubijen je čovek na naslovnoj strani. E, onda ništa, okej. Okay. Bukvalno krvav. Ali grafička novela. Udavili su ga lokvanjima. Grafička novela, šta ti nije jasno? Znači lepo pretenciozno. Nego šta si ti nekada čitao? Da, ja sam čitao ovaj knjigu o Lavirintu se zove, autor je Jeff Lemire i zanimljivo je prilično, govori o jednom kao, on je neki građevinski inspektor kojem je nestala ćerka pre 10 godina i on sve vreme razveo se od žene umeđu vremenu zato što jel, nisu mogli više nastaviti žive zajedno. Međutim, on sve vreme ovaj, ima neke snove gde, ovaj, koji ga asociraju na nju i neka sećanja i tako to. I sve vreme misli da je to samo od jel, tuge prevelike i u jednom trenutku se njemu ovaj, javi neka devojčica i on ne zna kao da li je to bio san ili stvarnost, to jest on veruje da je stvarnost, ali ti nisi siguran sve vreme ovaj, da li je to stvarnost. Njegova ćerka je jako volela lavirinte, one ovaj, crtane na ovaj, koje god, da li su neke kao zbirke lavirinata ili u novinama rešavali, tako to uglavnom, svaki uspevala da reši nenormalno brzo. I, ovaj, i on sad kad je dobio tu poruku kao od te neke devojčice, prvo se konsultuje sa nekim ljudima ovaj, da li je ono kao definitivno odlepio ili kao da pokuša da ovaj, se odazove na tu poruku, odnosno on pokušava kao da dobio poruku koja se svodi na to da je ona negde zatočena, da ovaj, je živa. I on onda kreće u potragu i ono da ne spolujem dalje, ali ovaj, zvuči dobro. Jako je zanimljivo radnje i super je crtež i ovaj tekst je jako dobar. Ovaj, Ukrajin da ljudi vide kako izgledaju korice. Da, ovako izgleda knjiga o Lavirintu. Ima Sotonu na naslovnoj strani, tebi se neće svidjeti. Da, ovo je možda za nju previše. Ovaj, a znači nije nešto u ranga trilera, dešava se nešto ono. Da, ovaj, jako je lepa slika, mislim nije ono do kraja ima tu nekih kao malo nadprirodnih momenta. Ili ima zmajeva to, za Viktora? Ovaj, pa nema baš zmajeva. Ima Sotonu, ali, dosta je meni da, to. To je, mislim da ti je to prihvatio. Daj što daš. Ovo je isto kao ovaj neki taj SF, ali malo je drugačija, nije realnije nekako, eto da tako kažem. Meni, moram da kažem, sad si me malo razočarao što si ti pre neki dan kad smo pričali šta će ko da spomene od filmova, serije, knjiga, rekao da čitaš knjigu koja se zove Istorija pčela. Pa pomenut ću ja i to. E, izvoli, molim te, taj deo me mnogo više zanima, moram ti kažem, kakva je knjiga Istorija pčela? Istorija pčela nije stvarno Istorija pčela, to mi je jasno. Kako šarenolika ličnost ovaj nenad. Ma lud, čovjek potpuno. Ovaj, gleda Hallmark, čita Istoriju pčela i sluša neki death metal. Šta je sljedeće? Ovaj, ne, stvarno, ovo sam potpuno random sam odabrao knjigu za čitanje zato što sam uzao ovu aplikaciju Bookmate se zove ovaj, da isprobam i tu sam čitao zapravo u elektronskoj formi tu knjigu pa nemam da je pokažem. Evo ti to kao baca neke preporuke? Ima, mislim, imaš i preporuke, a imaš ono kao najčitanije ovaj, ili najbolje ocenjeno, imaš neke razne, ovaj, kako se zovu, preporuke po različitim osnovima. Ovo je bila najbolje ocenjena u rang u kategoriji pčela. U kategoriji insekti. Isti insekti, da. Ovaj, ne, samo sam lupio onako bez veze odabrao knjigu zato što mi je naslov delovao zanimljivo. Pa i to je, može i tako se kaže. Da, naslov Istorija pčela stvarno vrlo intrigantan. Pčele kroz vekove. Da, odmah nekako dobro. Pomisliš želim da pročitam, recite mi nešto više o ovome. Pčela renesansi. Da, razliku od Ražić ja makar umem da ponovim naslov ovaj, to je tačno. Knjiga koju sam čitao. Pa dobro, da, u stvari ti možda si na osnovu toga izabrao. Ne, ove, knjiga je, prati tri lika, ove, tri radnje postoje. Stršljen, bumbar i pčela. Da. Vidim da će ovo da potre. Pa izvini, zove se knjiga Istorija pčela, ali evo, pčudeć. Autorka se zove Maja Lunde i prate se tri priče. Jedna je priča u sadašnjosti gde imamo čoveka koji je... pčelar koji želi da njegov sin nasledi kao taj ceo posao. Kada će Viktor Dumrovac meha, izvini. Je li imamo poricu za Lunde? Ok, da. Pošto ja sam ono... Ajde. Očigledne, pčelica Maja. Maja Lunde, a? Da. A ja sam okay. Još bilo u fazonu, baš je Lunda.
Aha, to je imala bolje. Sam Vladu, ono, govori kroz mene. Vidim da se napeo, stavi po crveno. Kao ona je klinac na da. Mimu, ono, koji hoće nešto da kaže. Ovaj, joj, dobro, uglavnom, čutit ćemo. Uglavnom, čovjek hoće da ovaj njegov sin nastavi da se bavi tim poslom, a ovaj hoće studira i upisao Harvard i onda tu kao postoji neki kleš između njih. Onda imamo lika koji je u prošlosti se bavio kao ovaj, neki je naučnik, jel, koji se bavio pčelama kao sa biološke strane, kao dok je cela ta nauka zapravo bila u povoju. I imamo kineskinju koja živi u 2098. godini, kada se već desilo, oni to zovu apokalipsa, čini mi se, kada se desilo kao, ono, bukvalno se desila neka apokalipsa na zemlji, pčele su nestale i tu se svašta poremetilo, naravno, oni preživljavaju i dalje, ali moraju ljudi da rade ono što rade pčele, da oprašuju biljke. Jer kao, da, ali bukvalno, da, bukvalno oni imaju kao ovaj, posudice sa polenom i kao ono na trešnjama oprašuju biljke. Koji smor? Da, nije baš najlepši posao na svetu. Ja sam baš pomislila da jeste. Bože. Zamislite koliko je to umirujuće da kao prašuješ cvetiće. Ono. Jedan dan, jeste, da. Jeste, da, kad si postres, zamislite 40 godina to radiš. Jeste, ona, mislim, ta kineskinja priča kako je to kao, nisu srećni što moraju to da rade i kao traje radni dan, ne znam, ono, 12 sati, ali kao, okej, okay, dobro je da uopšte imamo šta da jedemo. A čekajte, pitam, je li ta knjiga uopšte prevedena kod nas ili si ti na engleskom čita sama? Prevedena kod nas. Da, postoji prevod. I mislim, na kraju tebi te priče onako deluju potpuno jedna nezavisno od druge, da ono, ne mogu da se povežu nikako, ali uspe ona da ih poveže na jedan jako interesantan način i mislim, jeste kao priča u stvari o tome koliko su pčele bitne i koliko je kao to što izumiru na planeti problematično i koliko, mislim, zapravo verovatno mi ne bismo preživjeli da ako oni izumru, da. To je. Pa mi slušamo o tome da su pčele bitne već ne znam nija koliko godina unazad i nikako da nas zainteresuju. Mislim da je to način verovatno da pokušaju da zainteresuju ljude, ej, kao ovo je stvarno bitno. Jer kao svi su u fazonu pčele, manje više. Ali kako hoćete zainteresuju i ne nazovu knjigu Istorija pčela, onda treba nešto luđe. Da, malo neki treba, tabloidni naslov. Clickbait treba da bude, slažem se, da. Da. Pčelina osveta. Ali lepo je napisana knjiga u smislu nije uopšte kao sad zamorno da čitaš ako si, mislim, ko se razume u pčeli, ja ne znam ništa o tome, razumeš kao insekti, ali kao ovaj... Insekti, to je dobar naziv. Da. Ali napisano je tako da ti bude jasno kao sve otprilike koliko je to bitna priča, zapravo i koliko je bitna tema, ono, znaš, samo eto, ono, ima taj nesrećni naslov, definitivno bi trebalo da bude nešto što je više kao catchy. Pa ja sećam se ovo, kad smo čitali o tome pre nekoliko godina, taj naslov, odnosno ne naslov, nego vest o tome da ako pčele umru, će svi da izumremo, i da je Kesić bio tu i da je on bio u fazonu ko jebe pčele, kao ja ne jedem med uopšte, mogu šta me stavim, briga. Mogu da stavim šećer u čaj. Stavit ćeš šećer u čaj i idemo dalje. Ne moram med, da. Da, tako da to je taj nivo nerazumevanja šta se dešava. U Kesićev odboru mislim da ipak bio malo liko ludaka, da nije baš 100%, no, ali da, u dobroj meri je verovatno i sam u tom mislim. A dobro, znaš šta, to je nekako jedna od onih stvari koje su onako malo abstraktne, kao i globalno zagrevanje, znaš, ljude to ne zanima preterano, mislim, i vidiš da imamo problem ovde, da ljudi skapiraju šta znači iskopavanje litijuma. Tek kad im je došlo na prag, ljudi su shvatili šta to pa znači. Pa čak ni tad, jer čak kao, ni tad baš ne ipak, kapiraju do kraja. Ipak smo daleko, mi smo u Beogradu, to je tamo negde, neće doći do nas, šta ima ali veze. Ali i mi imamo pčele ovde, tako da onda okej, okay, ako taj litijum tamo ide, mi smo ovde bezbeđeni. Ali globalno, imamo zagađen vazduh ovde, sigurno on ne prije pčela. Globalno zagrevanje, super, jer ja volim da mi je toplo. Jeste, da, to je okej. Okay. Da. Uglavnom, da, jeste malo abstraktno i koliko sam razumeo, ne znam da li je ova autorka već napisala i te preostale tri knjige, ali ona piše neku, ono, kao, kako se to zove, Istorija mrava. Nije tetralogija, nego... Pa tetralogija. Tetralogija, jel? Piše knjige u kojima će kao da ono se bavi tim nekim problemima. A sad ti možeš da preživiš dok ne izađe druga knjiga. Je to cliffhanger neki ostaje. Pčelica visi, onako i šta će biti dalje. Ne, bukvalno ne moram da pročitam ništa posle ovoga. I ne planiram. Dobro. Uglavnom, eto, mislim, meni je bilo zanimljivo, ako neko zanimljivo takve teme može pročita, brzo se čita knjiga, iako je onako malo opširnija, ali nije ono... A šta treba da uradimo da pčele ne izumru?
Mislim, što ko je pouka? Misliš, je li ona daje ovde rešenje ili samo kritikuje? Da, je li treba... Samo kuka. Da. Pa ne znam, mislim, problem sa tim je što ovaj, i dalje kao čak ni naučnici nisu načisto zašto se to dešava tačno. Jer ovaj, postoji u Australiji... A zašto ih plaćamo? Postoji u Australiji kao valjda da li neko ostrvo ili, ili neki deo gde im se ništa ne dešava, kao žive normalno kao što su živele ranije i na njih ne utiče to što utiče u, u ostatku sveta, tako da, ovaj, eto. Idemo svi u Australiji. Da, ne znam. Okay. Ovaj. Na ostrovce. Mm-hmm. Dosta smo naučili stvari pčelama sada, da, pa dobro. Jedan kulturni i edukativni podcast. A šta si ti čitala, Elisaveta? E, ja sam htela da ovog puta predstavim knjigu Tatin sin od Dina Pešuta. To je hrvatski pisac, mladi, i neki kritičari nazivaju taj roman kao ono, glasom mlađe generacije, romanom mlađe generacije. Meni se jako dopalo zato što počinje od... problema sa ocem, odnosa koji ima sa ocem, za kojih saznaje da je, da umire, da je bolestan, ali se kroz prizmu tog odnosa zapravo priča i o kakav je njegov život kao mlade gej osobe u Zagrebu, kakav je njegov odnos sa prijateljima, kakav je njegov odnos sa majkom, kako je uopšte uticala generacija naših roditelja i vaspitanje i sve kroz što su prošli na nas kao, kao decu. Bilo mi je jako zabavna knjiga zato što je užasno duhovit čovek i sada bez obzira što i politički i sociološki i neke ono, intimne odnose objašnjava, ali objašnjava ih na tako zabavan i iskren način da nekako ne može da ti bude simpatično. Tako da mi je ta, to sam htjela da, da obratim pažnju ljudima da pročitaju, mislim da, da će im se svijeti, može bude jako zanimljivo. Ah, cool. Dobro. Ja sam htjela da predstavim ovu knjigu koju se zove... Hoćeš da pričaš o njoj toliko koliko je ona sama dugačka? E, da, znači knjiga se zove Mladenka Kostonoga i napisao je hrvatski pisac Želimir Periš. I prvo što se kod nje, što zapadne za oko, jeste njen gabarit, on ima skoro 600 strana i to možda može da nekog malo uplaši, ali knjiga je stvarno sjajna i stvarno se brzo čita. Pritom, ja sam imao malo problem što objavilo je Buka. I sad, Buka je izdavačka kuća koju ja jako volim, ja sam kupio sigurno 30 njihovih knjiga i imaju sjajne neke izdanja. Ali, da im poručiš nešto. Ali im ne poručim nešto. Ono što me kod njih jako nervira je što svaku knjigu koju objave, a objavljuje mislim na svake dve nedelje, svaka knjiga koju on objave je remek delo. I svaka knjiga je najbolji roman 21. veka i najveće je remek delo i knjiga koja je promenila sve. Da, to imaš kod većinu. A čekaj, jel nisu? Da? Nisu. Nisu i to je onda problem što ja više sam se par puta navukao i onda kupim neko remek delo i ono vidim da je knjiga bez veze i onda više ništa ne verujem. Tako da sam za ovu knjigu kad je izašla čuo na više mesta sam video kako je to neko remek delo, knjiga godine, knjiga decenije i slično. I ja sam bio jako skeptičan, ali sam od par ljudi kojima verujem čuo da stvarno knjiga jeste takva i evo ja tvrdim ovo jeste remek delo. Ovo je stvarno genijalna knjiga i u pitanju je, što opet meni zanimljivo, meni na prvi pogled uopšte ne bi zanimalo, jer kao to je, počinje knjiga neki guslar, 19. vek, glavna junakinja je neka veštica i ja u sam startu kad ti sam... Ti se bavo ne nada što čita istoriju pčela. Ne, ne, ova knjiga je ludila. Pičeš u guslaru iz 19. Jest, veka. E, to je, vidiš, to su predrasude i to je ta površnost koju naše društvo ima. Vidiš, ti savladao si to, ipak prešao si preko toga, ne voliš te zmajeve i tako. Ne volim to, jer... zmajeve. Ali guslari su... Ne, ali nije, ona jeste kao, mislim, veštica. Nije ona veštica, ona je žena koja pokušava da preživi živi tako što proriče sudbinu i što gata ljudima i baca neku ono, neke su vrađbinu u pitanju, ali nema ona super moće, nije ona stvarno neko ko leti ili slično, nego zar prosto... Zar nije lakše ženi da preživi da ne bude veštica? U to, a, to je tačno, mada ona je, to je već neki 19. vek i zanimljivo je što pritom i jezik se nekako menja iz poglavlja u poglavlje, pritom jako zanimljivo što knjiga uopšte ne ide linearno, nego počinje jedno poglavlje se dešava, ne znam, u Beču 1850. Sledeće poglavlje je u Istri 30 godina ranije, sledeće godine u Bosni 40 godina kasnije, tako da te negde onako na momente možda se malo pogubiš, jer zahtevna je knjiga, treba baš da se onako pažljivo čita i u nekom momentu počinje sjajno i onda sam se bio malo pogubio, čak je postojala opasnost da je batalim, jer sam više nisam znao šta se tu dešava. Svako poglavlje su nova decenija, novi lokalitet i neki novi likovi često budu. Proverio sam, ovaj pisac je stariji od nas. Jeste, 75. godište, dakle, i da. To je, delo je onako... I već toliko napisao. E, ali stvarno onako delo je da je mnogo zreliji i stariji, onako kad kreneš da čitaš knjigu.
ali onda kad kreneš pred kraj onako da povezuješ taj neke plike kada sklapaš taj mozaik, onako baš te oduva i kraj je stvarno fenomenal, neću pričam naravno šta je, ali u svakom slučaju jako dobro opisuje kroz lik te žene, opisuje zapravo i kako je bilo živjeti u novim nekim prostorima u 19. veku i kako inače bio položaj žena u tim nekim ruralnim sredinama u 19. veku i slično. A ono što je meni još jako bio jedan simpatičan detalj pred kraj knjige, što ja ne znam da li se vi sećate, ti si Viktor, mi smo generacije 19. veka. Jeste. E, sećaš kad smo bili klinici, mada se vjerojatno i ti ne da sećaš, bile su jako popularne one knjige što ima kao odaberi svoju avanturu. Da, ja sam sve pročitao. Ja sam to obožavao. Ti znaš, izvini, ali to je bilo jako kratko popularno, baš kad se ti rodila. Mislim da se posle vratilo u nekom drugom obliku. Ali kao za dečija knjige. Onda biraš da li će biti novo ili ono sve. Hoću kažem, ti si možda čitala neke malo kasnija izdanja. To je bilo baš neke 89. 90. jako popularno i to je da, ono, ideš kroz hodnik, ako želiš da otvori vrat, ide na stranu 15, ako želiš da nastavi da hode, ide na stranu 36. Odaberi svoju pustolovinu. I on ima jedno poglavlje koje iz čiste mire tako krene piše. Samo jedno poglavlje. I to je meni bilo toliko... On je ta generacija malo. On je ta generacija, da. Tako da mi je još uz sve kvalitete i svo uživanje koje sam imao u toj knjizi bilo je tog nekog nostalgičnog momenta da me vratio to da ja kao biram da hoću da uđem na vrat ili ću da šetam u stepenice. Tako da, ali mislim, to je jedan od detalja. Mislim da nije to najveća vrednost te knjige, ali u svakom slučaju stvarno nemojte da vas uplaši količina strana. Stvarno onako lepo se čita i jako je zabavno. I ako u nekom momentu budete malo pogubljeni da više ne znate šta se dešava, nastavite jer će sve biti. Na kraju će vam se sve kasti. A o položaju pčela je pisana? To je sledeća knjiga, ali u 18. veku će piše o položaju. Pčelica veštica. Ne, ovde da, mislim, to što si rekao i ovde je taj problem zato što imaš tri ono radnje i kao tri neke grupe likova i kao u početku je malo to zbunjujuće zato što te šalta tamo vamo, ali vremenom pohvataš i onda ide super čitanje, tako da jeste tu malo u početku dok se snađeš. Jeste. A ti, Viktore, isto imaš da predstaviš jednu knjigu? Imam jednu knjigu jednog mladog pisca, 91. godište. Zato sam gledao koje godište je ovaj tvoj, ako je toliko dobar. Čekaj, koje godište je moje? Na tvoje je verovatno isto mladi pisac. Ali ovaj tvoj pisac koji je 91. godište treba naglasiti da je on pisao u knjigu kad je imao tipa 20 i nešto godina. Da, to sam 22, 3, možda 4, ne znam tačno. Knjiga je... 32 godine. Pa ne znam tačno, ali bio je jako mlad, ajde tako da kažemo, i to me jako nerviralo zato što čovjek jako lepo piše. Ja sve vreme kao nekako imam u glavi to da je on tako mlad i psujem ga. Zove se Stefan Janjić, inače izdavačka kuća Imprimatur iz Banja Luke. Veliki pozdrav za Borisa. Veliki pozdrav za Borisa i velikog entuzijastu koji daje šansu uglavnom mlađim, neafirmisanim piscima i ima, ja mislim, nekoliko baš dobrih izdanja. Pogledajte, potražite po knjižarama. Ova konkretno, pročitaću da ne prepričavam sada ovaj, mislim da ne budu spoileri, pročitaću samo ovo što piše na knjizi. U iznajmljenom stanu student medicine pronalazi spise i novinski materijal prethodnog stanara, novinara Nikole Nenadovića, ubrzo otkriva da je Nenadović falsifikovao tekstove u ratnoj rubrici Crni odjeci koju je uređivao u sklopu fiktivnih beogradskih novina. Imena bošnjačkih žrtava pretvaraju u srpska i u toj malenoj protetičkoj intervenciji ogledala se celokupna Nenadovićeva životna laž. I tako dalje, i tako dalje, da ne čitam sada. I da možemo kažemo da je Stefan, on je, mislim, i doktorirao, on je završio novinarstvo, on i predaje na žurnalistici i on je jedan od urednika fake news tragača, tako da i ta tematika negde njemu bliska, ona i ta mogućnost manipulacija medijima. Čovek sjajno piše, sjajno vozi kroz ceo roman i da, pored toga što me je nerviralo zato što je toliko mlada, toliko dobar, uvek razmišljam kao šta sam ja radio sa 20 i nešto godina, bio sam prilično glup. I moram da kažem isto još jednu stvar za Stefana, čovjek ima super statuse na Facebooku koje su kratke priče, nekoliko puta mi je rasplakao ženu, to je isto... Što nije super. Nije super. That's cool, man. Ne znam da li i dalje to radi, ne znam da li i dalje mu je otvoren Facebook status i tako dalje. Maša je morala da ga blokira. Ali ne možeš, ako hoćeš da ga biješ, što ti je rasplakao ženu, ne možeš da ga biješ jer radi, koliko je pisao mjesecima unazad, radi 1000 sklekova dnevno. Da, jako je čudan lik, eto, ajde tako da kažemo, čudan je lik.
i super piše i pročitajte. Mene je podsjetio malo njegov... Ti si isto čitao. Jeste, mene njegov stil podsjetio malo na Kiša, baš onako ko pa, voli... Pa to ti kažem, da, nekako ali je... Da, ali koliko ima 20 kusur godina. Pa kad... ne, užasno je. Pritom, meni jako zanimljivo sad na ovom sajmu knjiga, ja Borisa, urednik, to je direktora te izdavačke kuće, nisam nikad upoznao, ali imam ga na Facebooku. Ja šetam i vidim njihov štand i vidim da je to on i kao krenem ka njemu da mu se javim, da se upoznamo. A u tom momentu neki momak i devojka tu nešto s njim pričaju i on nisam mu se javio, samo se okrene, e, pa evo, Marko je čitao Stefanovu knjigu, kakva je Stefanova knjiga? I ovo se okreće ka meni, još ode, a, Newsnet, jako, čekajte, šta se ovo dešava, je ovo skeč neki. Je ovo skeč, da. Tako da sam onda ja pričao Stefanovi knjizi i evo i ovdje ja mogu da potvrdim da je stvarno dobra knjiga u pitanju. Jeste, jeste. E, ja pitam da, imala sam sličnu situaciju dok sam knjiga, čitala. Izvini, knjiga se zove Ništa se nije desilo. Nisam rekao kako se zove knjiga. Ok, izvini. Meni se slična stvar desila kad sam čitala Dina iz prostog razloga što sam krenula kao, aha, on je neki kao klinac koji je sad tu kao priča neku priču i onda u jednom trenutku kapiram da priča jezikom koji je apsolutno meni blizak, o problemima koji su meni bliski, skapiram da lik ima to 32 godine i da je napisao predivnu, dirljivu priču. Mislim, jako mi se svidalo što nije nekako preskočio ni jedan segment, a svaki uspio nekako da produbije, da ne bude ni patetičan, nego da bude čak i zabavan, iako su teme teške. I posebno mi je bilo značajno, ne sjećam se da sam čitala nekog ko je tako iskreno pričao o ono problemima, ali ne da na nivou kukanja, nego na nivou golog, ozbiljnog, je realnog života koje gej osoba ima u Zagrebu ili može da, i ja mislim da može da ima i u Srbiji, i da to kao ne bude na nivou kukanja, nego samo na nivou realnosti, kao realnih strahova s kojima oni žive, suočavaju se i dohodaju ulicom, dok se autuju svojim roditeljima, dok pričaju sa svojim prijateljima, kako grade svoje porodice, koje su njihovi ono problemi. To je s jedne strane što nisam kao mogla da se možda identifikujem, ali s druge strane jesam mogla kada priča o tom delu ono deca tranzicije i onoga što mi oni koji nisu nasledili od roditelja velike salonce u centru grada i tako dalje, nego su deca koje su morala da dođu iz manjih sredina u veći grad i kao sada da rade nešto i da nemaju, mislim, da moraju da sve stvore sami jer roditelji su sada već ono i matori i siromašni i nemaju ništa da im ono daju, tako da je to nekako isto bilo taj osjećaj prepuštenosti samom sebi i kao koliko mora da se boriš i šta sve tu može da te uplaši i da te hendikepira s jedne strane ili da te natera da ono cepaš dalje. Cool. Da, to je to. Da. Moramo za kraj da pričamo i još jednoj stvari. Moramo. Kojoj? A to je da je umro jedan naš veliki prijatelj i koga smo pominjali u prvom podcastu, Dejan Tiago Stanković. Baš nas je sve šokirao i baš nas je sve rastužio i bukvalno i sad evo ne možemo da verujemo da se to desilo. Znam da smo pričali o njemu, uglavnom ja sam pričao on o njemu. On je čak kako bio je... možda i prvi pisac kog smo spomenuli u našem prvom podcastu. Da, da. Prvi pisac i toliko smo nekako, ne znam, nije, zezali se i šalili i on je posle toga nam se javio porukom kako i zvao nas na žurku. Jeste, on je baš kad je izašao taj podcast, on je to komentarisao i da i baš je rekao dođite u petak pravim žurku i mi smo tad imali neku tribinu, ja mislim da smo bili u Valjevu tog dana i pa da. Ja sam rekao ne možemo da dođemo, ali ako biće prilike i eto. Biće prilike, da, tako smo završili ovaj taj eto, to je samo ovaj samo smo to hteli da ne ostane da nismo spomenuli. Jeste, stvarno možemo ponovo da kažemo, mi smo pričali o toj njegovoj knjizi Odakle sam bila više nisam, to je zbirka priča, ali on ima i dva romana, Estoril i Zamalek i obe knjige su stvarno, to jest oba romana i ova zbirka priča, stvarno sve od toga treba čitati, vredi i evo neka moja preporuka je da možda do Estorila ljudi krenu, ali šta god uzmete nećete se pokajati. I uvek idite na žurke kad vas neko pozove. Da. Nemojte to, biti prilike. Da. Jel neko gledao nešto u pozorištu? Nemoj da gledaš tako mene. Za pozorište. Zamislite, moram da vam priznam nešto. Mesec dana nisam bila u pozorištu. Oh yeah. Okay. Šta se dešava? Pa nisam stigla, stvarno nisam. Ali meni je smešnije, ajde što ti nisi stigla, nego što si pre ovog snimanja shvatila da je Viktor bio u pozorištu i to te ubilo u pojam potpuno. Da, kaže Viktor, gledao sam ja Pecu. Kako je Peca ustigla? Gledao, kad si bio? Šta si radio? Hoćeš ja da pričam ili? Pa evo čemu se radi. To je u stvari jedna vrsta prevare. Ja nisam išao u pozorište, ja sam gledao predstavu na televizoru svom. Live stream? Ne.
Nije bio live stream. Našao si profesionalca na YouTube-u. Radovana Trećeg. Ne, nije. To je... Jesi gledao, ajde. Gledao sam predstavu Hamilton, to je musical na Broadwayu, čini mi se. Broadway. I... Ili gleda Božić. Ljudi, gleda Božić film. Mi ne obećavamo da sledeće godine Nenad ovde prisutno. Da, ja. Okej. Ubijeno su popkastu. Hamilton, znači ovako, ima nekoliko stvari koje će mnogi ljudi da odbije u startu. Prvo što je musical, drugo što ovaj, je na engleskom, treće što se radi o biografiji slabo poznatog, rekao bih, američkog lika iz 1700 i neke, jedan od američkih ovih founding fathers, kako se prevodi na srpski već. Svi znamo za ove neke, ne znam nija, Bena Franklina, Georgia Washingtona. Njega nema u stenama. Pa nema ga. Ovaj, i ne znam koliko je, mislim, on je u Americi verovatno poznat, ali je opet nekako niže rangiran, kako bih rekao. Dobro. Ali je vodio neki interesantan život. Nije zvezda A klase. Nije. Mm. Ovaj, vodio neki interesantan život i Lin-Manuel Miranda, tako se zove lik koji ga i glumi u predstavi i napisao je celu predstavu i komponovao celu predstavu. On je verovatno čovek genije, jer je uspeo da napravi bukvalno od svih pesama u samoj... Ali zapisujete sada? Gledam palo mi je na pamet nešto da... Svi su otišli, svi su odustali od ovog podcasta. Poznat mi je. Igram igricu neku. Pričam nikome. Šta se dešava? Slušam te. Zvučalo mi je poznato njegovo ime kao da sam gledao nešto što je radio, pa sam zato uzao da vidim ko je. Dobro. Verovatno i jesi gledao. On u Americi je poznat lik. Uglavnom, uspeo da napravi skoro svaku pesmu da bude hitčina. Znači, ja to nisam odavno vidio. To je neka mešavina repa, soula, ne znam sada u koji žanr bih svrstao. Uglavnom, neverovatno mi je da je mene, koga ne interesuje pod jedan, ne interesuje me toliko ni američka istorija, ne interesuje me taj deo američke istorije i naročito me ne interesuje neki lik iz američke istorije, da je uspeo da me zainteresuje, da kao ja sad sam u fazonu, gledam ovo i uživam. I nevjerovatno mi interesuje. A čekaj, kako si gledao, bio neki live stream i si našao na YouTube-u? Našao sam na netu negde. Aha. Zaboravio sam ko je. Možda je Disney, slagaću vas. Neki od ovih streaming servisa ga ima. I stvarno je sve urađeno u najvišoj mogućoj produkciji što se tiče i zvuka i svega. I naravno da nemaš osjećaj kao da si u pozorištu, jer to je nemoguće preneti na TV-u, ali je ono next best thing, kako se kaže. Pogledajte ako uspete negde da nađete, stvarno je fenomenalno. To je u Americi ogroman hit i predstava i ja mislim i ovaj sada TV verzija. Ovde kod nas ne znam koliko je poznato. Nije se toliko možda pričalo o tome. Možda i jeste, nego nije u ovim nekim našim krugovima. Otvaramo pokrećemo neke nove teme u ovom podcastu. Eto, totalno ovaj, neka čudna nova stvar, barem meni, a nadam se da će još neko da pokupi, pa posle možemo da komentarišemo. Odemo na piće, pričamo o Hamiltonu. Mene je baš inspirisalo to što si rekao, zato mi je odmah sinulo, za vreme korone da su pozorišta često puštala streamove svojih predstava i neke sam pogledala, međutim jedna je ostavila baš jak utisak na mene i to je pozorišta koje si predstava koje si dalje igra u Narodnom pozorištu, zove se Ivanov, to je Čehovljev komad u režiji Tanje Mandić-Rigonat u kojoj igra Hana Selimović, koja je po meni jedna od najboljih mladih glumica koje imamo zajedno sa Nikolom Ristanovskim i naravno kažeš ne može nikada da gleda, ako gledaš na TV-u da ti prenese predstava taj sentiment, međutim meni je zaista nekako prenela, meni se jako svidjela, uživala sam, možda sad ako stavim u kontekst da nisam imala drugu opciju nego da kao uživam u pozorištu koje je na televiziji jer ne možeš da ideš upravo, ali ostavio mi baš lep utisak i stalno se setim te predstave kao neka koje bi preporučila i koje bi volila da odem da pogledam i uživo. Ali da li imaš tu baš teoriju to da li je skrnavljenje gledati ono na TV u neku predstavu i da ako imaš opciju da odeš i da gledaš uživo. Ako imaš opciju, naravno da ne možeš se prenese na TV. Jeste, naravno, ali ova je stvarno, mislim, dobra je predstava svakako i glumci su fenomenalni i onda ti kad to gledaš, mislim, naravno da je bolje da odeš u pozorište da gledaš predstavu, ali nije skrnavljenje jer je odlično je svakako izvedba. Pa daleko da je skrnavljenje, samo kao to je ono, uzmi da je to
druga opcija. Pa naravno, ne može to što da da toga nema, mi ne bismo znali ništa o Radmilovićem, Altaniju Radovanu trećem, da. Ali baš ono, bih kad nemaš drugu opciju, kad nemaš drugu opciju i apsolutno i ovde bih sad spomenuo potpuno neplanirano kad sam rekao malo pre profesionalac, to je za recimo predstava koja postoji film Dušan Kovačević ga je režirao i pretpostavljam da su svi to gledali ili skoro svi i taj film je dobar. Ali meni je taj film bio vrlo problematičan, jer sam ja imao tu sreću da sam gledao tu predstavu i u pozorištu, imao sam možda 15 godina, ali srećem postoji ta predstava na YouTube-u, Bata Stojković je glumio i Bogdan Diklić, i to je stvarno ovako možda najbolja predstava koju sam gledao. Mislim, bio sam klinac, ali mene potpuno oduvala ta predstava. Da, ja se sećam, jedna od retkih predstava koje se sećam. Obrati, te neke rečenice koje Bata Stojković kad izgovori ti se naježiš, a u filmu to promrmljaju nekako toliko, nekako nema ni 20% efekta. Mislim, i film i dalje nije loš ako nisi gledao predstavu, ali hoću da kažem da postoji ta predstava na YouTube-u, nije neki najbolji snimak, mislim da je neka VHS kaseta. Pa kao i Radovan III, to je snimao neki amater, ono, nije uopšte bilo planirano. Dobro, ovde ima više kamera, nije neko snimao iz publike krišom, ali nije to neki ono HD, nije neki perfektan zvuk, ali stvarno ono... Tu dosta ima do Bate Stojkovića koji je na kraju predstave bukvalno na ivici života, koliko se on kad kaže onim glasom koji odzvanja, ti ne znaš ko sam ja, ali to toliko ti odzvanja i čak i na tom YouTube-u kad gledaš i to toliko u filmu nije, nema ni blizu taj efekt, tako da eto, čisto ko ne može da ode u pozorište ili ono, može da pogleda tu predstavu, zaista neće se pokajati. Postoji još jedna predstava koja Ljuba Bandović, sad mi je stao mozak kako se ove isto je Dušan Kovačević, igra se u Zvezdari i nisam imala priliku da gledam Batu Stojkovića, možda nekada davno pamtim da je bilo nešto u Kragujevcu, ali toliko sam bila mala da to kao ne mogu da smatram da je realno sećanje, ali Ljuba Bandović igra baš Batin ulogu ovog dečara. I odličnu ulogu napravio tada, to je predstava, igra sigurno već ne znam koliko godina. Sjetit ćemo se kako se zove pa ćemo staviti ubacit ćemo, u linku ubacit ćemo, kao i sve stvari da. O kojima smo pričali. Da, ja sam gledao ovaj predstavu Amsterdam, ovaj u Ateljeu 212 i to je onako teška je dosta. Mislim, tema je teška zato što govori, mislim, početak onako delo je kao malo lagano, kao ona je, imamo tu... glavnu junakinju koja je jevrejka koja živi u Amsterdamu i ona živi u nekom iznajmljenom stanu na nekoj ono, fancy ulici u tom gradu i u jednom momentu njoj stiže neki račun za struju iz 44. godine. I ona sad kao verovatno je neka greška, međutim ispostavlja se kao da nije greška, kao ta struja je potrošena, ali kao ko je potrošio, da li su ti vlasnici koji su tada bili, ona pokušava da uđe u trag svemu tome ko to treba kao da izmiri, nemam pojma kako da dođe do svega toga i ona zapravo raščivija celu tu priču do kraja, mislim neću da spoilujem, ali obrt je potpuno ono sulud koje, mislim, dolazi do toga da je ta žena, mislim to moram da kažem da bih samo ilustrovao ovaj jedan deo birokratiji, pošto se time bave, ona saznaje da je tu živela neka žena koja je završila u Auschwitzu i ona tamo pokušava da objasni kao ovima u toj nekoj javnoj službi, kao šta je već gde je došla da raščivija za dug. Pokušava da im objasni da je to žena, prethodna vlasnica koja je završila u Auschwitzu i kao verovatno je ona napravila taj dug i kao ona prosto to ne može da izmiri, a ona je sad tu potpuno nova stanarka posle ko zna koliko decenija i kao, i onda imaš četvoro glumaca, samo glumi, reći ću kasnije koji, njih četvoro koji, to jest njih troje koji ulaze u ulogu tih birokrata i koji recituju bukvalno bukvalno naučen tekst svi u glas i koji se svodi na to da račun mora da se plati bez obzira koga i kako napravio, ali kao račun mora da znači, se plati. Znači ima i smešnih momenta. Ima, mislim, od sve te muke, zato što je priča jako mučna kad ona počne da raščivijava celu priču šta se tu desilo zapravo u tom stanu i ko je napravio taj račun. Ima jako mnogo tih nekih onako teških detalja, ali razbiju ga povremeno tim nekim ono kao momentima koji nisu čak ni straight smešni, već su ti onako isto, smeš se od muke, znaš, kao kad vidiš te birokrate koji su u tom fazonu, ti ono kao, da, poznata mi je ta priča,
ali opet je nekako komično. Mm. I ovaj, glume, samo da kažem tačno glumce, glume Marko Grabež, Dejan Dedić, Dragana Đukić i Ana Mandić, to je četvorka koja glumi u predstavi i stvarno su svi fenomenalni i svi ono ulaze u gomilu nekih različitih uloga i, ovaj, i bukvalno sam ono kao dok je trajala predstava bio sam u fazonu za jednog glumca u koliko dobro glumi, sutradan sam bio u fazonu kao kako je on bio dobar, ovaj drugi kao treći dan kao fenomenalni su bili svi, ono kao kad ti se malo slegne i kao kad procesuiraš šta si gledao, ono, stvarno fantastično postava ovaj, i priče, onako heavy je dosta, ali je dobro, mislim, i pokreće baš masu nekih ono, pitanja. Super. Dobro, da, ja sam gledao poslednjih mesec dana, gledao sam u Narodnom pozorištu predstavu Deca po romanu ili poemi, da, Milane Marković i zanimljivo je bilo pogledati stvarno onako, stvarno je predstava spektakl, u toj pitanju mislim 17 ili 18 numera i onako kad krene, onako u startu imaš taj prizor da još sam ja gledao iz prvog, drugog reda, što je ako bilo još dodatno neki zanimljivo osjećaj, ti vidiš njih 20-30 strona na bini i onako te hipnotiše, čak na momente mi se onako bilo čak malo i slošilo koliko to imaš impresija na samom početku i stvarno je ovako vrlo zanimljivo i treba pogledati, mada ja moram da kažem da kako sam čitao tu knjigu, da nisu uspeli da prenesu taj efekat koji je imala knjiga, jer na momente stvarno kad to čitaš bukvalno ti ne bude dobro nakon nekih scena. Ovde u par navrata i pesme idu ka tome i ti neki razgovori između pesama idu ka tome da ćeš da se rasplačeš, da ćeš da se naježiš, ali stanu. I onda krene opet neka nova priča i u 2-3 navrata sam došao do toga da sam mislio da će da me raznese u narednih ono pola minuta i to se iz nekog razloga nije desilo. Tako da ne mislim da je predstava loša, naprotiv, stvarno možda mislim da je... Možda tebi treba više vremena da zaplačeš. Možda ili možda sam znao šta sam sve čitao. Moguće da nisam čitao da bi mi to već bilo dovoljno da kažem šta je ovo. Spojlovao si sam sebi. Spojlovao sam sam sebi jer ti u toj knjizi imaš toliko neke detalje, sećam i to je stvarno velika preporuka ko nije čitao da obavezno pročita. Mislim, meni je na drugoj strani jedna, samo ta situacija koliko me već tu onako potresla kada ona priča kad je bila mala kako je išla u vrtić i da taj vrtić bio pored njihove zgrade i nije voljela vrtić i govorili su da mora da ide u vrtić jer nema ko da je čuva i onda ona iz vrtića videla u svom stanu svog brata, svog tatu, mamu i kao shvatila da oni nju lažu i da ne žele da budu sa njom. I mislim, samo kad počne takvom nekom scenom već ti nije dobro, a kamoli šta se posle dešava. Tako da ovde ima nekih tih motiva koji se spomenju, ali ne da mogu, bar mene nisu na taj način odradile, ali stvarno treba pogledati u svakom slučaju i ima jedna tokom jedne numere Mijana Marković, koja je bratanica zapravo autorke, on ima neku scenu gde ona pleše i to je stvarno onako remek delo, vidjeti kako to je neki savremen ples, ne znam kako bih to opisao, tako da stvarno ima jako mnogo sjajnih detalja, ali nažalost nije uspela mene da pogodi kao možda knjiga. Možda može obrnuto, idete prvo, gledajte predstavu, pa... To je možda bolje. Da, to je možda dobro, da, mislim, meni sad kad si to pričao, setio sam se kako je mene na suprotan način sam imao ovaj, suprotan efekt kod Radovana Trećeg, mislim, čitao sam knjigu ono davno još kao klinac i ovaj, onda sam u nekom trenutku odgledao ovu predstavu na YouTube-u i posle toga sam ovaj, nešto bio u fazonu, ok, daj da pročitam ponovo knjigu, nisam je baš dugo čitao i ovaj, bukvalno sam bio razočaran knjigom posle predstave, ali opet ta predstava Radovan Treći sa Radmilovićem nije baš ono kao kako bih rekao, dobar reprezentativni uzorak, zato što je to stvarno vanserijska predstava i on je tu potpuno ono... Pa plus ovo sve što smo, verovatno većina nas, odnosno svi smo gledali ovo izvođenje koje je neko jubilarno, koje je neko slučajno snimio, gde je on bio naročito inspirisan. A sam čuo da on svaki put bio drugačiji, da mi nismo gledali. Jeste, pa... da ti vidiš zapravo u toj predstavi u odnosu na knjigu koliko je on ono, bio u freestylu i mislim, čak ovi kolege na sceni ne mogu se suzdržati od smeha ponekad i ispadnu iz uloge i svašta se tu dešava i onda posle toga kad sam čitao knjigu bio sam onako fazon, dobro, okej. Može to i bolje. Može to i bolje, da. Zato što ti onda u tom slučaju dramski tekst dođe samo kao neki predložak za nekoga ko će da
od toga svaki put napravi nešto svoje i nekako onda više to nije samo, to neodvojivo je prosto da, od lika. To, ne možeš to da ga... nekako mislim da razlikuje i glumce tog formata kao što je bio Radmilović od nekih drugih glumaca koji prosto nemaju baš takve domete. Ja se tu uvek setim, to, mislim kad se pomene Radovan, moj Ćale uvek voli da priča tu priču kako je nekog našeg prijatelja s kim je išao na predstavu, Radmilović izbacio iz sale, zato što mu je bio nesimpatičan i nešto je dobacivao. Za vreme predstave. Aha, okej, okay, mislim da je samo bio ono ružan, ako je dobacivao, onda okej, okay, ako je dao povod. Da, pa nisam siguran, zato što ima i jednog i drugog, otprilike, da je ubacio i njega u deo predstave i to izbacivanje je nekako ubacio u deo predstave. Aha. Tako da to je samo jedan od momenta koje smo propustili, u smislu kao nikad ih nećemo videti jer nisu da. Snimljeni. Ali da, štete bilo je tu... Da, štete što nije bilo mobilnih telefona. Bilo je tu svega. Da, da. Bože, zamisli budeš onaj lik kojeg je Zoran Milović izbacio s predstave. Super. Ja bi se... Pa super. Pa na. Pa dobro, bio si deo predstave. To je kao da si lik koga je ono Axl Rose naboj ono u publici. Super. Znaš, prosto, da, to... Da, ili... Ti bi se rasplakala. Šta nije u redu sa vama? Pa to se dešava ono dešava, jednom u životu. Dobro, ali, da, gledaj, mislim, evo sad nedavno, ja mislim da je baš Axl pogodio neku ženu iz publike mikrofonom u glavu. Mm. Šta bi, kad bi ona postala toliko popularna nego tih dana? To svi je su objavili najvažnija stvar koju je uradila u životu. Da, postavila je glavu na mikrofon. I da nije postala popularna, njoj će to ostati za ceo život. Nekako kao pa verovatno u vidu neke ono čvoruge, modrice, ožiljka ali, ili... Ne, ne. Neko će, neko će reći čvoruga, neko će reći čvorug od Axl Rose. Lepa, yes. Lepa uspomena. To, pa, na primjer, ne znam, deca ili tako nešto. Svadba, deca, da. Dobro, dobro, okej, okay, super, baš podržavam. Dobro, znači, okej, okay, da apelujemo na glumce da tebe nikad ne izbaci iz pozorišta, ne kapiraš to kao nešto bitno. Ne, ne, slučajno. Nije ti to, ono, kao izraz poštovanja. E, ali kad smo kod toga, kod izbacivanja, znači ja bi stvarno uveo da glumci mogu da izbace likove kojima zvoni mobilni tokom predstave. To ja sam stvarno sad u posljednje, na posljednje dve, tri predstave nije se desila predstava da nekom ne zvoni telefon. Isto, isto, isto. I to ja, ko zinat, ono, uvek je nekome ono u tašni pa dok otvori, dok napi pa dok nađe. I znači. Onda odbije poziv i, onda... i ne ugasi zvuk. I onda čovek kome odbijem poziv kaže čekaj možda me slučajno da. I opet da yes, zato što ne da. Zna da ugasi. Ja sad na jednoj predstavi nedavno kad sam bio, znači žena je to počeo da zvoni telefon, prvo je pola sata trebalo da nađe telefon, a onda je pala torba iz koje se prosulo sve. No, onda je vratno i njoj frka panika pa se nervozi. I to je onda ludilo, mislim, i to i ljudi koji iz nekog razloga uzmu u nekom trenutku počnu da pričaju tokom predstave, ali onako šapuću ili onako polu... Vidiš, nekim... vidiš da nije hitan razgovor. Da. Vidiš da nije hitan možete razgovor. Možete sačekati, da. Ali ja se divim glumcima. Razumem, ja se bukvalno divim glumcima kako ne odlepe. Ono, ja stvarno pokušam da zamislim sebe da tako pričam. Sad se unesem u neku ulogu i kao nekom zvoni. Ne, ja bih sigurno odreagovao. Ono, ali nešto je super, Hana Selimović skoro imala neki story. Kao, prijatelji, znam da kao ste veliki poštovaoci pozorišta i kao da volite da to bude tišina i da isključite telefon i tako dalje. Ali gora kategorija od ljudi koji pričaju tokom predstave su oni koji rade jer da, ti si sad toga, kao da. Ono čuvar te vatre pozorišne i svega pa znači, i sad ovi se trude da ignorišu te koji treba... tiho pričaju a ti onda da ispaneš faca na sve pet zavuriš da treba izbaciti sve još više, pa mislim nije baš ni to dobro rešenje tako da. E, a provalio sam još da čini mi se da se malo menjaju pozorišta kako ima dosta stranaca, dosta Rusa imaš recimo sada vidim da uvode titlove na neke predstave stvarno na ruskom? Da, ne na ruskom, na engleskom uvek ima većina predstava. Stvarno, ja to nisam vidio baš jako dugo. Sad sam vidio nedavno, to nisam vidio... Ja mislim tipa... da, tipa u JDP-u čak ti piše sa strane kad je predstava, bit će sa engleskim titlom. Ok, to onda možda nisam obratio pažnju, ali... Možda ja grešim da je u svim, ali znam da, na primjer, zove sigurno. Mada mi to skreće pažnju, onda uvotim sebe da gledam titli kao, a ne, kasnije, ne, ovo nije, ovo je bilo malo pre, kao, čekaj, ovo nije za mene. Nije dobro prevedeno. Zapravo bih ja drugačije ovo rekao. Rusi će drugačije shvatiti. Ovo nije u duhu jezika. Da. Mene to više nervira, na primjer, kad su neke strane predstave, kad dođe bitev da igra nešto i onda, ako je pozicionirano tako da sve vreme to gledam ovde, a dole se dešava, mislim, neko ludilo koje sad ja ne mogu, ako ga gledam, ne kapiram šta, jer ne razumijem jezik, a s druge strane, potpuno besmisleno da celu predstavu gledam kroz titel, a ne, onda ništa nisi video od onda sa glume, niti bilo čega. Eto, first world problems. Nadam se da će, pa ili nudiš ti neko rešenje onda, da možda glumac, da glumci drže papire kako pričaju i da tako menjaju papire i da imaš titul i onda gledaš njih i vidiš. Leo,
Mislim da bi im se to dopalo. Tišina. Meni je ovo palo na pamet, ali ja sam barem ponudio rešenje, ti nisi ni to čak uradila. Ja samo kritikujem, ja sam ona užasna žena. Kritizer iz tople fotelje. Ljudi, kakvi smo? Jesmo, ja mislim, mislim, dobri, odlični smo i došli do kraja. Jesmo mislim došli, da nemamo da doterali do kraja. Doterali smo. Ja smo šesti sat. Ja sam hteo da pričam o jednoj knjizi Erlanda Lua i u prošlom i u ovom, ali pomeram je, nećemo sad. Erland Lua, moj omiljeni norveški pisac. Ja znači dogovaramo se za podcast lik ovako. Ja ću spremiti da imam dve knjige, dva ti filma, dve serije, ako dobro mislim. E, ali to isto to možemo pitamo i gledaoce. Znači da li je bolje da čisto i oni kažu šta misle, da li je bolje da recimo predstavimo četiri knjige, četiri serije, duže? Kraće? Ne, duže ili tipa 6-7 knjiga, 6-7 serija, malo kraće svako. Dobro. To su dve škole mišljenja. Dobro, ti shvataš da mi ne možemo fizički da postignemo to. A ja čitam dosta, ti što... Ne, ne, ja znam da ti baš dosta čitaš. Ja sam provalio da ja nikad nisam pročitao sad u skorije vreme neku knjigu, a da je Dražić već nije pročitao. To je nemoguće. Ali znaš šta je fora? Mislim da ti polaziš od toga da moraš da predstaviš knjigu koju si čitala posljednjih mjesec dana. Čitaš knjigu pre tri godine i kažeš... Ne, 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 pa evo, Dina sam pročitala letos. A znači, varala si sad? Neosporno, nego samo mi se čini da to toliko količini informacija malo da stešemo ono za ljude, a sigurno dok mi izaberemo jedno, ulazimo u digresije i pomenemo još ne znam koliko stvari. Ja sigurno mogu da pogledam 7 božićnih filmova za mjesec dana. Ako ima još nekih istorija o insektima, pročitat će sve. Da, naravno. Pa ništa, to je to onda za ovaj podcast, treći po redu. Vidimo se sljedeći put u podcastu posljednjeg ponedeljka u januaru. I čekajte ljudi, pa srećna vam nova godina! Srećna nova godina! Srećna nova godina, ljudi! Pa mislim, to daći će sad tu kao ponedeljak, a tu u petak nova godina. I Božić! I Božić! Da. I jeste, i sve. I sve. Hanuka. Ostavite u komentarima neke vaše preporuke. To je isto meni znači. I nemojte se ljutiti ako to ne budemo komentarisali. Da, ali svakako hoćemo gledati nešto od toga tokom raspusta. A možda bismo mogli da uvedemo rubriku kao što imamo u našem podcastu, da možda čitamo komentare, možda ne moramo da ostrašćeno reagujemo, ali da možda kroz taj neki segment preletimo neke razne preporuke. Ovo je čovjek i genija. Pa što da ne? Ajde, nisi oduševljena, vidim. Ne, ja sam imala neki zadatak u glavi, da nam napišu u komentarima koje su ono filmove koji su u nekoliko delova izbinđovali za praznik. Ja znamo da će nadat Božićne filmove. Istina. Ja sam mislila, na primjer, Bridget Jones, pošto sam Harry Pottera morala da izbinđujem sad skoro. Tako da, eto, mogu da nam pišu u komentarima šta su za tokom praznika izbinđovali od filmova. Može, naravno. Može i neke preporuke van praznika. I naravno nešto što ne treba da gledamo, da ne gubimo vreme, to isto može. Da, može i antipreporuke, da. I da nam se javlju na ulici. Okay, to se podrazumije. Ali to je onaj drugi podcast. Ma, mislim da mogu da nam se, mogu i iz ovog podcasta da nam se jave. Okay. Super. Ćao, ljudi. Vidimo se, čao. Ne, da smo prekinuli, ne. Ma ništa, sad nema veze. Neka kažu Newsnet kulturnih 5. Ovo je čovjek znao pčelama. Ovo je vredelo, vratiti se na ovo. Prekinuo sam vas, ali... Ćao. Bolje da smo ga prekinuli. Ćao. Vidimo se.